Zdravo i dobroveče, dragi gledalci. Zašto moja kamera crkla? Dobrodošli na treće stream, Marko, zašto si crko? Ne sam, vrate, ništa nije dobro, Sve nikak. je pošlo, neće se reći, Marko je kamera riknula, ode sve u kur. Da. Evo ga, čuje Nema se. veze. Jesi čuješ? Čuješ? Čuje se neki. Kaži nešto ređe. Nije mi To je sjebala moj kamera put što što sam se stavio dešava, flash Marko, ispred kamere, da kažem. Odlično. Pomeri bubon. Da li se svi čujemo? Čujemo se, svi smo tu. Da. Dragi gledalci, napokon, osma epizoda, Kolibri Boys su s nama. Zdravo, momci. Bum, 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 Desi. Bum. Desi. Baš mi je drago da budem prvi put na streamu, kao gost, jako sam uzbuđen. Jako, jako uzbuđen. Pa... Super. Ajde, brate, Igore, baš se lepo počeo. Ovo je inače prvi put da Igor vodi stream i baš mu je dobro krenulo, ono. Super, evo, super, super. Ovaj, ništa, ajde. Večeras su s nama Kolibri Boysi, pa ću da ih predstavim. Prvo, ovaj, skroz levo sam ja, ali druga osoba je Borislav Tesla. Marko Draško, svi ga poznate, Aleksandar Kiš, Kockam, Pavle Mandić, Kockam, tu. Ej, evi ga, ide. Gde su ovi efekti, jebote? E, pa ništa, ovaj, konačno da dođe Kolibri Boys, Kolibri Boys 12 godina neaktivni, od 2010. Znaš, znaš kako pamtim kad smo izbacili pesmu, pošto smo mi brisali 100 puta, brati. Pamtim zato što je izašla iste godine kad i Krimin Marlux, a Krimin Marlux, Marlux je 2-0-1-0. Da. Molim te, zaboravi. Molim te, zaboravi kad je ta godina bila. Molim te, zabodi mi. Nemoj, brate, izbušćena slika. Pričamo o tome, ali za početak, ovaj, u prošlom spavnom, tačno 20 godina, evo tu kako ste bacili. 12 godina od 2010. da. 12 godina. Ovaj. Ne, me kako znam? Pita, kako znaš? Pa zato što sam se išao sa rehabilitacije s kockim, brate. Znaš što smo 12 godine prošli tada. Znaš zašto smo čekali 12 godina u principu da bi ja odslužio kaznu, ono kako sam i sve poubijao. Sve da poubijao. Sam u zatvoru, jebi. Da. Ovo su zapravo njihovi duhovi, mi smo u limbu, jebi ga. Da, treba. Čekaju, ovaj, čekaju svi svoj red, jebi ga, svako u svom krugu. Mm. Ovaj, pa lepo, ovaj, recite mi za početak, otkud ime Kolibri Boys? Zašto ja, baš Kolibri Boys? Ja odmah krenuo, pa nisi me pitao ni kako sam. Google, brate, Google, Jebe te, gledaj, prošlo je 3 minuta, znaš, ljudi ono koji još... Žele, ne, ma kada, ljudi žele Miloša odmah. Da dođe na stream, on zašto još hoće po pivu, čovjek. Zašto zovete Kolibri Boys? Kako je to ime, brate? Ajde, random, prvo voljda kako ste, šta ima, pa onda, brate, sve ovo. Pa, bukvalno, jevo te, kako je vreme, kako smo putovali do... Kako se putovali u zagrobni svet, dobro, ajde. Ajde ću redom. Borislave, kako si? Evo, imam tremu. Dobro. Put posle 12 godina pričam sa vama, znaš, pa mi nije sve jedno. Ja sam danas onako dosta loše raspoložen, nešto. Ustao sam na jednu jako ružnu poruku, neću sad da pričam. Znaju... nećemo da pričamo. Znaju nekim šta je bilo, da. Ne, tako da... I ljudi koji gledaju ovaj stream, jedite se. Zna ta osoba ko je, jebi se. Znamo da je Marko nervozan. Co, kako si ti? Brate, znao sam da ćeš mene među poslednjima da pitaš, ali nema veze, brate. Ti si na pola, brate. Ti si srednji, brate. Pa, da, brate, ja sam ovaj, ja. Nema veze, kako se zove. Pa, onako, ne znam kako da se ponašam sad na slobodi. Oslobođen kocki. Potpuno oslobođeno. Pa ja sam vozio oslobođeno, potpuno. Mnogo mi je pomogla rehabilitacija, brate, eto. Batalio sam, jebi ga, sve živo, i kocku, i rulet, i kladionicu, i sve živo sam batalio. Možda, eto, odem s vremena na vreme svaki dan po 2-3 sata da opalim neki tiket, ili tako A nešto. A to je zdravo. Batalio sam sve. To je samo zdravo, to je zdravo, to je u redu. U zdravim količinama. Nije to ništa, znao sam ja i manje.
To već nije dobro. Bajo, kako si ti? Evo, sad nije loš. Puju, smirio. Puju, vidim po tebi da si skoro. Ali čekaj, ajde malo raširi još da vidimo ove šta Puje nosi. Puje nosi svoj legendarni zeleni duk sa spota, vrati. Da. Čekaj da ga raširi. Raširi ga malo. Ja se samo refrenom vidim zato što smo Pujin deo snimali crno-belo, vrati. E, znaš ti, Igore, zašto smo Pujin... Zašto? Zašto snimali crno-belo? Zato što smo mislili da smo, da smo veliki kinematografi, vrate, koji kad je noć snimaju, a uopšte nije bilo toliko ni mračno, vrate, znaš, kao, pošto smo računali kao ona, koja je, jel Dogma crno-belo? Zato što isto su, da bi bolje nije snimali... Dogma, nije Dogma, nego ti je Clerks. Nije Dogma jedan deo. Ima Dogma jedan deo da je crno-belo. Ja mislim da jeste. Nebitno. Sigurno, da. Ima. Dobro, tako da, eto, mislili smo da smo kinematografi, a to što smo kretali ono, ratio, brate, u refrenu i svašta nešto, to koga je. Ja, doćemo. Ajde. Ali, kako zove, Neđo, kako si ti, ti si za kraj? Brate, ne čujem uopšte. čuješ se, brate. Moraš malo glasije pričati, pojaču ti dio. Aj, pojaču ljute, brate. Super je, kako mogu biti. Pa dole stare dane, svuku sam se s droge. Ne štežu drogu. Inače, chat, please, ono, pišite da li se čuje dobro ili ne, ili da li neko glasan ili ne. Zato što jako mi je teško da izmanipulišem šest ljudi, šest mikrofona i... Ti, prosto nas, ovo prosto je... Želimo te... Morat ćemo svaki put onda sat vremena kasnije da se pripremimo prije ovaj streama. Čuj, brate, AC spavao do skoro. Sad možemo da krenemo. Dobro, jebi ga, je. Šta je tu je, došao odmoran. Pa dobro, tu ste mi svi ste mi lepi, jebate. Ajde, ja sam spremio za vas jedno lepo pitanje, pošto imam osjećaj kuda intervjušem boy band posle 20 godina. Kolibri is back, alright! Pa to, ne, znaš ti, Kolibri Boys ima baš taj vibe, ono kao, kako neki boy band, kao NSYNC ili ono Blue i tako ti neki boy bandovi, jebate. Samo što ste vi, ono, HC, rap, grupa. Jel ovo reunion, pita Joši? Da li, no. Nego šta, nego da jeste. Fucking right, you know. Ovo je omen. Ima za kraj, na kraju večeri bit će ovaj live nastup, ono, svi će da peva. Šta će biti? Biće. Evo jedno boy band pitanje. Dečki, na koga su se cure najviše ložile? Na Neđu, brate. Uvek jaki Neđu, brate. Pazi, mi nismo imali ribe da se lože na nas, tako da ložili smo na Neđu, malo tu i na Cov, ali na nas trojicu mrava. Neđe, ništa se ne čuješ. Šta kažeš ti na to? Pa, da, ima, viš da ćuti, brate. Ne čuješ. Na Puju se lože samo pravi likovi, brate, ne ženski. Pošto je Captain Ten Penny napisao da na Puju se lože ženski. Puju razume sad, Puju je prava priča, brate. To, devojke ne mogu to da prožmu, brate. Da. Prožmu. Prožimo, a? Reci mi, otkud baš ime Kolibri Boys? Zašto Kolibri Boys? Mislim, ono baš i ne delo je tako kao rekao... Gangsta ime. Gangsta ime, nije baš toliko tvrdo, ali u isto vrijeme onako, ne znam. Tvrd je kraj, brat. Ko zna, brate, taj zna koliko je tvrd Kolibri, brat. Ali ne bi mi bilo smešno da nisam čuo za taj izraz kao tvrd kraj pred dva dana, bukvalno, tako da mi sad jedno još smešnije. Jel tako, znači, Kolibri je baš tvrd kraj. Kolibri je zabavište, evo da ti odgovori na pitanje za gledalce, zabavište koje je tu blok gde smo mi svi živimo, sem Ace, Aca nam je dođeš. Ali tu smo svi blejali i onda ceo život Kolibri. I samim tim, najlogičnije je bilo, brate, da bude Kolibri Boys. Ja mislim da je tipa Neđa rekao Kolibri Boys i da su svi bili samo,
to je to gotovo, nešto da pričamo. Da, mislim, ja da, da. Pa mislim, to obično tako to ide, jebi ga, ono kao bilo koje, svako dobro ime tako nastane iz zajebancije više, ali... Eto, Calibri Boys je danas legendarno ime. E, ali ja mislim, generalno, mislim, baš sam slušao neki intervju sa dječacima i onda oni kad su pričali kako su dali ime i bilo je to kao, oni su gledali da nešto bude najmanje, nešto što je totalno suprotno od tih kao stereotipa, nešto što je najmanje mačo kao. I onda im je kao svima bilo jako smešno dječaci, kao ko se još jebeno zove dječaci. Pa u suštini tako nekako i mi, kao i nas bole dupe, mi smo predstavili kraj naš u kojem smo odrasli, bez obzira koliko ne mačo ime bilo ono. Da, volim da, što Marko i dalje preuzima ulogu. Dobro, ja sam postao. Pa što vi svi čutite, brate, boli vas kurac. Pa brate, ja sam postao pitanje, Marko odgovara na pitanje. Jebite. Preciziraj pitanje, pusti malo. Ne možemo svi prešti u glas. Tako je. Da. Ja sam pitao kao za Kolibri, ali ajde, precizirat ću sad. Borislave. Nemamo, pite puju. Klik je zapravo Kolibri, koliko se prožima uopšte? E, sad si našao baš zajebano pitanje, jebi ga tu sad. Da li je to samo A naselje, da li A naselje do terena ili teren, jao, zajebano. Ili to samo teren i Kolibri ovaj, kako zove, zabaviš ti tu, kad se dođe, što ti je to? Eto, može, ajde prihvatit ćemo. Ne, zabaviš te teren i ona, kako se zove, teretana na otvorenom, a to je to. Teretana, to je Kolibri. A ona kako kolina, odvratno. Coca-Cola, i Breg, to ne treba se zaboraviti. Breg, da, Breg sam predstavio ovaj. Sad imaš dva, brate. Dva Brega. Sad imaš dva, mislim obe su veštačka. I imaš teren za ono boćanje, brate. To su bacili, to je najnovije. Evo te, ozbiljna priča, evo te. Da. Inače, fun fact za taj teren za boćanje. Oni su im napravili taj teren, ali van, pošto imaš drvorede i malo dalje taj teren za boćanje. I onda kad je leto, oni uopšte ne igraju na terenu, nego igraju pored zato što im je tu hlad. Da. I onda kao bukvalno ono kao, evo sad, kad je jesen, sad igraju u terenu zato što nema sunca, ali kao bukvalno ono, najsmješnija stvar, oni im napravili teren, oni ne igraju. Da, zanimljivo. Recite mi, ovo je sad pitanje za sve, pa ćemo ići redom. Ja kako postim, tako da redom odgovorite, eto, ako je tako lakše. Pitanje je, kako se zove, kad ste počeli prvi put da zapravo da pravite muziku? Odnosno, vaša, da kažem, ajde, koja je prva pesma koju ste napravili? Da li je bila baš ono rap pesma, da li je bila nešto drugo i s kim ste to radili itd. itd., itd. Mislim... Borislav, tvoja prva pesma koju si radio... Prva pesma je odmah bila kolaboracija, jebote, ja sam ovo sad izvukao, ne znam odakle. Branislav Borazer, komšija prvi, da. I ja smo smislili pesmu za dvojicu braće preko puta. Braće ulicom, vrte guzicom. Jedan je Šuki, nešto drugi, prvi, jedan smrdi, ne mogu sjeti kako ide, ali to je prva stvar. Jeste snimili to? Tad sam imao možda 4-5 godina jebati. Ali moje pitanje je zapravo ono kao prva pesma koju ste baš zapravo snimili. Pa nemam ja puno pesama snimljenih. Jel smo prvo snimili Tubržurka? Tubržurka je bila prva, da. To je bila prva pesma. Tubržurka, da. Slatim je bio Nik. Da. Slat. Ali čekaj, ovaj Tubržurka šta, kao bili ste na Tubržurci i onda kao, ja me, brate, to je to, mora pesma da nastare. Nemam pojma, bili smo tamo. Ja mislim da smo bili prvo i da... Da, prvo smo bili i bilo nešto kao jako dobro smo se proveli, ne znam zašto. Dobro proveo, sedeo sam tamo ispod Google igračice i nisam ni gledao. Sećam se. Meni je bilo dobro, ja sam gledao. Ti si gledao. Nije bio spot, brate. Nije bio spot. Bilo su neke fotografije tebi. Bila je samo foto. Je li bila samo vaša fotografija, tako? Pozdrav, da. Ja mislim da... A onda, da. Znam ti bila neka fotka, znaš, ono vas dvojica kao neki selfie i kao... U onom šatoru, šta je to bilo uopšte? To je valjda, jedina slika, bio šator kod jezera, Hali jezero bio. Da, kod Hali jezera, evo te.
Da, to sam probao da nađem tu pesmu, ali jebe ga, nema na netu uopšte da se nađe. Uj, evo te, to je Marko, sve je prđovo. Je. Nema nigde, nema ni na mom kompu. To je jedna od dve pesme koje nemaju ni na kompu. Ni na starom, onom hard disku. E, jebe ga, Rango. Šteta, baš šteta, jebe ga. Ali, kako se zove, Borislave, čekaj, ti si radio na Štubrug žurku i onda ovoma sledeća pesma je valjda bilo koji ovi Kolibri Boys. Odmah, pa navisoko, jebe ga, One Hit Wonder. Odmah. I to nema. Je to, samo te dve stvari si radio. Uzio sam repa i povukao se u zatvor. Ali uzio sam pare od egzekucije. Pa si, prvo si poubijao sve, pa onda kao... Pa i uzio njihove delove i jebi ga, brade. Da. Ali dobro, znači si napravio i ti si ove druge pesme, oni su tako cool i... Tu nisam. Nije on tu. A nisi tu? Nisi ni slušao pesmu, brate. Ti to mi... Jao, Igore... Aj, pitaj nekog drugog, brate, ovi su se smorili. Dobro, polako je, evo te, čekaj, ajde. Aco. Brate, dosta. Aco. O, ne mogu da verujem, čekaj. Što ne ti naravno jebik. Aj, tebe ću vam, zašto Marka znam. Marko već priča to koliko puta na streamu. Buko, nemoj ništa ni da me pita. Marko neće ništa ni da pita. Brate, prva pesma koju si radio. Pošto gledajte, ja sam tvoje muzike zapravo i našao, evo te, na YouTube-u. I to što si radio sa Roxom, Duo Uno i tvoje lični neki... Pa ajde, tvoji početci prvo. E, Aco, aj plis samo glasnije malo pričaj, znaš se slabo čuješ. Mislim, brate, da je prva pesma bila sa Jonetom, brate. Bila je to, ej, ja se ne čujem sad, brate. Dobro što se čuješ. Da. Prvo je Buraz, mi smo snimali sa 15 godina, ti si mene smarao, Buraz. Jedno, ti manji, brate. Pa da, 15 godina. Jeste, na onaj 4-5 put sam smarao kao Buraz, ajde dođem snim, ajde dođeš snim, reko neću. I onda kao... Da, to smo napravili hit, brate. Bio moj drug neki iz osnovne. Tako nešto. A koja je bilo? Snimili smo pesmu, brate, kako se beše zvala? Ulazim u kur. Karabuđeno, brate, da. Karabuđeno, da. Te daj brat, versi, jebote. Ta pesma je dostigla svoj vrhunac kad je ceo Ipom bio pevao, brate. Nešto je najgore istina, brate, razumeš, kao ušli, snimili pesmu i došli ono za vikend i ono kao svi cepaju pesmu i o, ka šta ja ovo, brate. Ja to nisam ni čuo, brate. Jebote, da, jel stvarno, jesu puštali nisam nekad vašu muziku negde, u nekom od kluba ovdje u Kikindi, jebote, ikad. Gde su to rekat? Gde neko pusti Kolibri Boys, tako random. Samo, brate, kad smo nastupali, ja se sećam neke priče da je u Bašaidu išlo, oni su tako cool. U nekom klubu. Yes. Ja se sećam zapravo tog live nastupa u Teri, tu sam bio i ja. Ja nisam. Kako smo bili popularni, a do Bašaida smo stigli, materi. Da. Daleko, brate. Zapravo... Kolibri Boys u Novom Sadu. Molim? Da. Da? Ozbiljno. Šta? U Kuglani. U Kuglani? Ja, bilo je, brate, da. Bodo je se, brate. Da, to se računa. Ništa, puje sledeće, hakuješ nešto tamo u Beogradu i na pušiš. Super Bowl, brate, se pušta Kolibri Boys. Super Bowl, lagano. Ja bi samo još Aco da ti pitam ovi za Duo Uno, jebate, taj, to sam zapravo našao. Uno Duno, brate. Uno Duno, izvinjam se. Duno Uno. Uno Duno. S kim si to radio, beš bio? A to je, brate, jedan naš stari prijatelj, brate, Rox. Famozni, on je stara glava, jebi ga, ove naše kikinske scene, tako reći. Da. Da, ko mi dodaje to, brate, fuj. Cigara, brate. Da, i kako se zove, on i ja smo, jevi ga, kad se sve raspalo, ovi otišli da studiraju, evo, studiraju već 40 godina. Našao si sad, baš čemu ćeš da prikazuješ. Mi smo krenuli da radimo tako neku muziku i odradili smo taj jedan album i par singlova, jevi ga. Da. I generalno utisak toga. Pa znaš kako, meni je uglavnom uvijek bilo, brate, ono, fascinantno da tako, da jebi ga, zablemo s drugarima, napucamo se kao majmuni i onda bacamo freestyle. I uglavnom, ceo album moj je freestyle, bukvalno tekstove nisam ni pisao, malte ne. Da, super, strava.
Ništa, vrati se. To je meni jebiga naš, eto. A čekaj, Aco, ti si imao i sa Neđom ste imali grupu, kao podgrupu Kolibri Boysa, ono, Rocket Fingers. Pa da. Rocket Fingers su prvi i nastali. Jesu, da, ali imali ste kao kasnije, ne znam da ste u početku zvali Rocket Fingers, brad. Da. Bilo je ono nešto, ko je bio treći, jao, kako se zove? Nebra, bio i oni još jedan tip, čak sam ja snimao s njim pesmu, brate, taj iz tvog nekog krajavac. Bio Bicok, brate. Bicok, jeste, bravo. Ja se sećam samo jednog lajna, ja mislim Neđinog, nešto, pobjegao sam brzinom vepra jer ne bih da me u glavu udari neka letva. To je ono, brate, što smo snimali, ja tebri Bicok, brate. Ja sam toga, brate. A? Ja se ni ne sjećam toga, rekao. Ja se sjećam, brate, njih dvojica su nešto na mađarskom bili, brate, pevali refren. Uj. To je bilo, brate. Kockam. Kako budalašti. Ima nekada se znači ta muzika, evo te, sto objavljivali. Slabo, brate. To je nestalo. Baš razmišljam, evo te, ono, toliko muzike što ste pravili, to ajde okej, što možda onako nekime, možda nekome srve, nekome sramota toga, ali brate, to je sve bolo. Uzirila teška sramota, pa Gold je sad, reći ti to gore pred 10 godina, jesi normalno. Ali dobro, doćemo i do neprijatnosti, koje ste imali sve. Da pitamo neprijatnosti, ljudi u četu. Evo, piše Deša da on ima nešto, brate, u arhivi. O, da je super. Pošalji, brate, pa ćemo sljedeći streamu da vidimo. Ma, odmah. Ajde, se zadržavamo previše, doćemo do svega i svačega, nego Pujo, ajde, sad ti si na redu. Pujo, ti si na redu. Tvoje pesme koje se radi sve to, pošto ono mi smo, inače, Draško, Pujo i ja smo imali već band, pre, odnosno nakon raspada Kolibri Boysa, Draško i Pujo su prešli na metal i počeli da sviraju metal bandu, ali pre toga Pujo ti si bio ozbiljan jedan reper. Jako ozbiljan reper, znaš, ja sam bio jako hardcore, znaš. Kome si bio reper? U tom fazonu totalno, ono, nosio sam kapuljaču preko kape i to je išlo skroz. All eyes on me, ja. Da. Yo, Thug Life, Kolibri, you! Thug Life. Koliko ti imaš pesma, Pujo, u koji si snimio? Znam da imaš ono, znam Kolibri Boys, naravno, i znam da si radio sa Pajom, sa Markom Hotlinerse, i šta još imaš? Imaš nešto tvoje solo što si radio? Znaš, ono kao... Iskreno, ne sjećam se da sam bilo šta snimao. Znam da smo pisali to u to vreme neke tekstove, bilo je nekih rap battle-ova, freestyle-ova, ali mislim da ništa nije snimljeno. Pa je bio inovator, je mi. Pa je bio vremenski. Da. Neđo, brate, jako seckaš, brate, ne znam, kad pričaš. Ajde. Ceče, brate moje. Pa dobro, a reci mi Pujo, da li ti imaš neko ovdje pesmu što si radio od ovih kao rap? Nisam čuo, Pujo, šta si rekao? Učitao je dve pesme, da li imamo obiljeno? Kako dve jebote, zar nisi imao malo više od toga jebote, bar jedan 3-4. Ti sigurno istražio, valjda znaš jebiga. Pa znam za tri jebiga. Koje tri? Imaš ono dve, oni su tako cool. To nije Pujo, brate. Zašto ti mislio da svi bi... Jesi ti slušao pesmu, brate? Pa gledaj ga. Ne, pojma, brate. Dobro, brate, od dve pesme što si inače radio, ajde, koje su ti omljene? Meni je malo draža Hotliners pesma. Hotliners, a? Od Kolibri Boysa. Jao, kako se... Nije to je tebi i njega stavamo, brate. Samo Pujo i ja smo bili Hotliners. I imali smo ono Hey Apple, brate, nam je bilo. Tad je Annoying Orange bio popularan. Da.
Hey Apple i Cartoon Network snimali na coveru. Da. I njega i tebe kao... Ja sam Cartoon Network stavio umjesto onog Parental Advisory što uvijek stoji u... I to mi je bilo nešto smešno. I kao, i to nikad niko nije provalio foru, zašto je generalno glupa fora. Pa ne znam ali, kaj kažeš, sam provalio, ali sam stavio ovo... Cartoon Network, zašto tako crno-belo, mali logo, nemam pojma, bilo je retardirano. Slično je tome i to je to. Da. Među, tvoji umjetnički ovaj projekti. Pa nije što kažem, brate, Dezdom opet, brate, tripujet me, da li se čujem ili ne? Čuješ se, čuješ se. Čuješ se, priči, priči. Dok još možeš. Ne, kažem. Da, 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 ove, ja nisam u tuši prvenstveno s njim, nego Cvaja me je naterao, brat, on je krivac. I onda kad smo imali, koliko Cvaja, 15 godina, onda kao, aj dođi, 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 i kao napisan ti čak i tekst. I on kao fazon, ja došli, neko niče, ja, brate, tvoj tekst uđi svoj, idi. I onda to je to razlom što suštini. Cvaja je pokrio već. Da su stavali kod mene u sobi, brate. Da. Ne znam koji je dečko što je bio, kao, znam ja da snimam, kao, ono, spustio je na rekord, brate, i to je to, biti rekord. To je bio drugar iz osnovne, brate, ali nije on rekao da on zna da snima, nego kao, ja se razumijem malo u računara, pa mogu da probam. Da, da, da. I onda tako mi snimili smo i to je to, i onda je cijela ta fabula, mislila. Jeste često pravili vaše bitove ili ste ono dosta uzimali tako znate što? Druže, ako smo, šta kažeš, Aco? Svi su bitovi bili naši, brate, uglavnom, znači ništa nismo krali, brate, mi se nismo bavili tim stvarima. Ne, mater, ako je jedan bit naš, ono, bar što se, na svemu gdje sam ja repovao, brate, ni jedan bit nije bio naš. Ja mislim, što se mene tiče publike, kako se zove, koliko boj spet klubo pakotom, to je vaše sad, to je sad vaš ovaj bit, kako god. E, Kolibri boj iz pet kruga opakla bit sam ja našao neku kompilaciju meksičkih rap bitova, i to je ono bio 5-6 sekundi samo isečak. I ja sam samo to uzao cap i brate napravio ono 5 minuta. I to je to bukvalno. I onda sam rekao kao nisam ukrao nego sam sampleovao, znaš. Iako bukvalno nisam ništa editovao, samo sam ga brate duplirao 200 puta. Tako, znači tako, ovo prilike kao, ovo je dobro, dosta, znaš, malo setim i to je to, kao čao poz. Ja sam tu proterao kroz neke filtere zbog smanjenja memorije, jeli, taj MP3, taj je bio kompjuter i imali malo memorije. I onda on u jednom trenutku čak i nešto promeni, neki eho je ubačen u jednom trenutku, a ja to nisam ništa dirao, to je do neke kompresije došlo, sve je otišlo, brate. Evo, koji puje što je otišlo sad? Piš pauza, jebi. Koliko je mi trebalo da napišete zapravo ovaj pet krugova pakla? Svako pisao svoj deo i onda ste se kao ovi našli i tu nešto malo. Nije nam trebalo. Sam, brate, moći. Kako vreme? Za minut prešlo na papir. Da. To je Božje, mi smo samo kanal bili. Da, bukvalno. Mi su đavolje, brate, da smo upaklo. Ovdje se nalazi laptop. Tu je mi laptop na kom je sve snimljeno. Ne seri, na tvom laptopu su snimali. Jeste. Ne, sjećam se. Da, on je donio laptop, burez i ne znamo da smo, ko je donio mikrofon, brate, bio onaj... Mikrofon, onaj pipak, onaj video... Ja sam imao taj pilotski, brate, za 100 dinara. Za 100 dinara, fucking pilotski. 100 dinara. Ne mogu da verujem, to je zapravo dobro zvuči s obzirom kako je to urađeno. Kod me iđe u podrumu, brate. Znači, low budget materijal za snimanje, na brzaka ste snimisali sve. To nije low budget, brate. Dobro, high budget u to vreme. Uložili smo naše vreme koje je puno koštalo. To u to vreme bilo high tech tehnologija, brate, samo da se razumijem. Koliko je trebalo da snimite sve i da montirate na kraju? Koliko je bukvalno ceo taj proces stvaranja te pesme od početka do kraja, koliko vam je trebalo? Mogu da zamislim dan, dva otprilike. Ne. Prvi dan je bila samo ideja, jel? Jeste, ja se toga dobro sećam. Mi smo stajali tačno kod na terasi u Kolibriju, tamo gdje se igraju kocke. Ja mislim da je tu... Kocka! Kocka! I tačno se sećam da je, bukvalno, ja mislim da je tad i nastao Kolibri Boys. Da to nije bilo, nego kao mi smo Kolibri, tu smo se dogovorili, mi ćemo Kolibri Boys i bilo kao, šta ćemo, kakvu ćemo pesmu da pravimo prvu i tu je bilo ma kao nešto,
ne znam kako je došlo, pet krugova pakla, kao po Dante Alighieri je ovom jeli romanu, ono. Devet krugova pakla. Vi ste i načitani, jebote. Ma kakvi, brate, čuo na, na času srpskom, ono, nisam ni pročitao, je bilo obavezno lektira. To je bilo ovaj, koja godina srednje to bila, prva? Nije bilo. Ili prelaz na prvu ili prva trajala, ne mogu se... Prelaz, uploadovano je, ja mislim, 12. avgusta da smo uploadovali. Ja sam završio srednju, da. Da, mi smo sad kretali u srednju. I taj prvi dan je bila ideja... Čekaj, Bože, ti spao razred, ne, evo te, šta? Ja mislim da to bilo čak jula, ja sam tad bio ono napunio u stavnom strepu. Ja mislim da nije bio jul, da je bio 12. avgust. Ne, tad smo završili sve. Tad je uploadovano. Tad je uploadovano na YouTube. Da. Ali dobro, trebalo nam svakako 2-3 dana, ono. Dobro, da. Fin. Sve u svemu, taj prvi dan, čekaj da ti ispričam, pitu si pitanje, nismo odgovorili i ti sad već prelaziš. Pa ja uopšte kažem, evo trebaš ti da vodiš i njihove odgovore, bar mogu i oni da odgovore na to pitanje. Dobro, ako se seća tog prvog dana, evo. Igor, da ne spuneš kurca, bre, samo da znate. Ajde, vrši. Pa ništa, taj prvi dan su samo dogovorili za ideju, tako da zapravo to ni ne računam. I prvo večer je pisan tekst. Sutradan pisan tekst? U isto ne, ne, to večer i sutradan. Je pisan tako, ko napiše tekst, tako je snimao. Da, sutradan. Snimali smo sve kod Neđe u podrumu za jedan dan. Znači, ti si mene zvao uveče da me nateraš, i kao, oni hoće da pravi pesmu, ja ne, mislim kao, ti hoćeš ako ja hoću, i onda ja kao peer pressure, teško pressure na mene, pošto sam ja jedini mentalac bio tad, svi oni su, razumeš, non-stop slušali rap, i non-stop, bukvalno sve je bilo o rapu, jedini ja koji izbijam iz tog šablona, i kao, ako ćeš ti, onda ću ja, i ako šta ću, ajde. Ako tebe boli kurac. To je najbolja odluka koju sam donao, ono tad. Iako je dobro, naredne dve godine baš nisam to mislio, ali nema veze. Ja, ti nešto krenu prič. A šta? To je nešto krenu priča, pa ajde. Ja sam, brate, Draško, što usno, brate, da snima sa mnom Džonetom i Pajom, brate. A jebi, ili tad je popularnije. Ne znam zašto sam ja tad nešto, tačno je bilo kao, ma, kao Tesla neće hteti, i sad ću ja da ga nazovem, i nazovem ga, i on kao može. I ja kao, what the fuck, ono, i rekao, dobro, sad u ovome sam, razumeš, gotovo. A uopšte ne znam zašto sam imao uopšte kao otpor prema tome, baš sam bio debil. Ne znam, znao si šta te čekam. By the way, ljudi, ima skoro 40 gledalca, tako da ono. Wow, bravo. Hvala Bogu da ima, evo, sve gledalca. Nismo mi brani. Kaže Marko, Marko kaže kao, ako bude bilo 10, bit će super, ja kažem, bit će preko 50, u kraju večera. Ne, samo sa svak 10 accounta. Nije ni verovo u Kolibri Boys, brate, pa na kraju, jebote, kad su skinuli pesmu s kanala, imala je 40.000 pregleda. Danas bi bili, brate, znači, u usponu. Koliko bi imali sad? Koliko ima sad pregleda pesma? Ja sam to skinuo. Sad ima 16.000. ...po kanala, i onda smo skinuli ovaj... Kako ste zvao kanal, beše? Mr. Slash 90. Nema to više, brate. Imamo kanal, to bio moj kanal, ima i dalje, evo. Samo nema tu, nema pet. Našao sam taj kanal, snimao sam neki live koncert, neki Van Gogh ili šta je bilo. Nešto ima. Brate, zašto to da vodim? Šta je prvo nastalo, jebote, ideja za spot ili to kao... Čekaj, koja ideja za spot, druže? To tu znam, pitam, je možda bilo kao bolje, ja da napravimo spot. Pusti ljude da pričaju malo, ajde samo trpaš pitanje. Ajde nastavi, šta je bilo kad smo smislili tekst? Ideju za spot? A vi ste smislili? Đoleta Milosava, čovječ. Da, on je snimao. Ajde, Marko, ti se mišljeno nešto, ne pomeraš se. Ne, ništa. Sutradan smo otišli kod Đoleta u... njegovu garažu, nije to garaža, podrum je bio. I u toj savršenoj akustici smo snimali naše versove, dok je neko i dalje smišljao svoj tekst, ali to je bilo savršeno. I najbolje mi je bilo snimanje refrena. To je ono, sad pojedinačno nešto snimao. I tako je nastalo čuveno kockam. Ne, brate, zapravo refren je nastao, svi smo repovali ceo refren. Znači, svi su repovali pijem duvan, kockam karam, džokam bijem, pušim smaram. Bukvalno svi.
I onda, čekaj, mačka mi uskače ovaj. Čekaj me. Mačka donosi vio, ostavi ga. To. Mato smiri. Kanta, brate. Napravi posebnu kameru za tvoje mačke, onako. Ma da, sve u svemu. I onda sam, ja kad sam to, pošto sam ja montirao taj na beat vokale, mi je to sve bilo jako, jako noisy. Sve je bilo, svi ono petoricu isto vrijeme viču jedno te isto. I onda tako redom sam samo sekao, pošto valjda sam ja prvi snimao, ja pa, i onda svako kaže jednu reč, i onda je bukvalno bilo, ono, ispalo tako, i meni bi to bilo da ja, i žao mi je što sam Acu morao da secnem iz toga, jer zapravo je bi ga četiri reči se kaže, sorry Aca, evo sad, javno ti se izvinjam. To je 12 godine. To sam htio da pitao, znaš što Aca fali, evo te. Pa zato što... On to da fali. Tako da, zato, tako je nastao refren. E, gdje ti je soundboard, Marko, jebote? A, evo ga, imam. Kockam. Vi ne čujete, bre. Nećeš ti ovdje, vi ne čujete, ali... A, okej. Nemo da se sjetim sad kako smo došli do refrena. Da je to refren. Mislim sam ja napisao, brate. Trebali smo svi to da... Ja, ti si napisao, trebali smo svi kao ovaj... u glas da to pevamo, i onda si nas ti isekao, nismo ni znali, kao ajde, ićemo s tim. Znači, Marko radio produkciju, a njegova ono. A jebi ga. Ja sam bio najaktivniji tu, iako to naš, nije dobra stvar. Zvuči kao dobra stvar, ali nije dobra stvar. Znači, bukvalno ja sam imao to nešto, svaki dan moram da snimam neku pesmu, nešto jako debilno, bukvalno ima toliko cringe-a. Sad sam slušao šta da vam pustim i ništa ne smem da pustim, sve ono... Ajde, ne možeš tako, sad nas malo onako potpali. Moraš. Daj malo malo. Dobro, i recite mi ovaj prvi live nastup, kad ste imali? Čuj, prvi live nastup, brate, k'o da nastupamo 20 godina, druž. Pa, brate, pre toga, koliko ja znam. Imali ste jedan live nastup ovaj, u Teri, tako? Ne. Nego? Terra Rossa, jest? Ja sam nastup, brate. U Terra Rossa je bilo, brate, i jedino što se sećam, jako bilo cringe, brate, svi su stavili ruke pred nastup, zašto svi su se usrali. I vikali smo, KB, KB, KB. I onda neko ne išao, vrate, pa bilo baš ovako jadno. ja sam bio tamo kod Šanka i gledao sam vas, bilo u redu. I još jedna stvar što se sećam, da svi su čekali taj pet krugova pakla, a mi smo tad živjeli u jako velikoj sramoti od pet krugova pakla i nismo ovaj, i nismo odrepovali na kraju i svi se skenjali, ono, bukvalo. Svi, masa došla zbog te pesme. Neđe i Acu su repovali Rocket Fingers-e, Puje i ja smo repovali Hotliners-e. I da. Oni su tako cool smo odradili i samo se pokupio. I on je neku gangaru, brate, što Aca, Nebra i ja imamo. Ali to je isto, ne znam gde, ne postoji više. Jo, to je bilo ono kao veća otvorenog mikrofona. Jeste, brate. Da. Zar nije bio neki album? Bila promocija neka zapravo. Ne, neko je repao Acu, to si nam ti sredio, brate. Neko je repao posle nas, možda čak Dejša, ili tako neko je ono... Imao nastavno. To je bilo, brate, open mic, brate, veći. I bukvalno dođeš kao, ako imaš neke svoje, brate, neke svoje tekstove i pesme, bitove, brate, dođeš, prijaviš se i kao nastupaš, brate. Što inače, više puta organizovalo, to bilo samo jednom i nikad više. To je bilo, brate, nekoliko puta organizovano. To je, ako se ne varam, možda 3 ili 4 puta bilo, kako se zove... pravljeno, ali, brate, jednostavno nije zaživjelo, jer, brate, Kikind je niko ne repuje više, brate. Mislim, dobro, ima tu sad ovi, brate, lokalni neki staroškolski, brate, što su ostali, brate, ali... Ima i novi. Ja nisam gledao nastup u Kikind, evo koliko je prošlo, brate. Kad je zadnji put su imali Mac Maroki i Dejša, brate, ono, za ovaj, kako se zove, za KOF, ako se ne varam. Ozbiljno. Jasno. Kad je bio ovaj iz BGA, kako moj ime, brate? Gazda Paja, brate. Gazda Paja, jasno. Inače, da. Evo, Dejša piše šta je bilo, brate. Kaže, Kolibri Boys, D2 i IPZ. IPZ se totalno zaboravio. Šta je to bilo, brate? Neko sad će? IPZ su ti Rocks, Billy Rocks, Napalm i... Koropad. I, da, i ovaj Mac Maroki. Da, brate. Ju, ludilo. Marko bio pomenuo neprijatnosti. To su najtvrđi glave, brate, ono,
kikinske rap scene, što se mene tiče, brate, koje su postojale. Da, sad ću mi to da vratimo, brate. Da, ono baš staroškolski je. Da, da, da. A ja od sad kad se rasplam sa vatra, kad padne novi hitić, a? Jujujuju, je li to neka najava na vidiku, a? Na, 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 ništa, ništa. Nešto smo samo malo pričali ovako bez veze. Da, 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 da. Prati, pričali smo, zašto ti se sviđa, samo ja ovdje strati, snimam. Ovo je polako, a, je, opet, ne, ne. Polako. Neđe, opet se secno. Ajde, opet. Kažem, ja sam ih htjero sve da snimaju, kao oni niko neće. Posrali. Nismo se posrali, Nedeljko, nema šanse. Evo, ja prvi sigurno nisam. Ja, pa ti prvi jesi. Pa majmone sarkazam jebem. Marko bio povinjen da niste kako zove, repovali pet krugova pakla uživo zbog nekih neprijatnosti i sve to, zato što je bilo valjda neprijatno na kraju sve to. Da li ste doživjeli neko što ste izbacili pet krugova pakla i zašto na YouTube? Koliko je trebalo, mislim, koliko view-ova dobilo u početku? Pošto znam da je Marko meni pričao da je baš u nekom kratkom roku ono brdo view-ova dobilo na YouTube-u. Jasno, brate, to je stvarno bila eksplozija, brate. I to nije samo ono kao ljudi iz Kikinde, nego brate, dešavalo se da je baš ono dosta kako se zove ljudi iz Srbije pratilo. Da. I kako je bila reakcija ljudi generalno ovako? A druže, neki ljudi su skontali ono da smo, ne znam, debilni klinci koji su uzeli i kenjali, brate, neki su se ishajpovali kao šta vi kao skrnavite rap, ovo ono, druže, zavole me kurac za rap, brate, ono. Da. Da, to je bilo baš A to mi je, smo to bili je, tu da se sprdamo. Meni tad, evo, na primjer, zbog tih takvih ono, komentara, i to tad mi je bilo baš neprijatno, ali sad kada on kao razmislim, brate, ono što smo bili, ono, deca, 15, 14, 15 godina, ono, repuju, nešto snimili za jedan dan, pa bolje da repujem i da ispadam cringe nego da ne radim ništa, ono, mislim, kao, nekako, koliko god glupo i banalno kreativno se izražavam, ono, šta fali. Evo. Pa to, evo, 12 godina kasnije vodiš svoju emisiju, trešnju. Da, i gostujem sa istom pesmom, to mi je bio pik, to mi je bio vrhunac, ono. Da mi neko rekao, e, ti ćeš za 12 godina ove likove da intervjuišeš, nje bi ja bukalo kao koji kurac, još da pričaš, jebote. Inače, za tu popularnost, ja sam, tačno se sećam, nešto mi je zabagao Windows Movie Maker, brad. I inače tu je napravljen, tu je sklopljen spot. Zabagao mi je video s Movie Makera, morao sam da putujem za Hrvatsku i bukvalno sam seo na baji i se otišao do Tesle i samo smo kod njega to spojili, zato je sa njegovog kanala kačen. I onda smo okačili tu pesmu i ja nisam stigao ništa, ono kao bukvalno zbrisao u Hrvatsku. Da. I tamo, brate, nemaš neta, znaš kako je to, nemaš ti sad ono Wi-Fi na svakom ćošku. Ko je crko, brate? Džona otišao. I skroz mi je pojavo, celu koncepciju ovdje, i kolaž. Čekaj, kad se vrati, oće on, evo ga piše, ne. Pa kad uđu, će se vrati sve na normalu? Vratit će se, brate, samo... A možda i neće. Čekaj, možda nešto da uspijem da spasim, brate. Čekaj, samo... IT reši, mi ćemo da nastavimo da časno pričamo. A ne, teo sam ja da ispričam samo za to, i ništa, vratim se, tamo nije, tad nije bilo neta, to, znaš, kao nemaš Wi-Fi na svakom ćošku kao što je bilo. Da. Čekaj sad sekund, evo imate i chat. I nisam uopšte pratio koliko to ima pregleda, mislim, sve ove naše stvari evo, do tada, ej, vraćamo. Sad kad je krenuo. šta je sad, opet nevalj? Nevalj. Opet je otiš. Pa nije, tu je. A uključi kameru, brad. Op. Evo ga. E, konačno, brate. Opet se ne čuje. Ne mora, to će, pitaću ga, kad Marko završi. Neđu rešava. Sve u svemu, bukvalno vratio sam se iz Hrvatske i nisam stigao da pogledam. Do tad su sve te naše pesme imali, ako dobiješ 200 pregleda, vrate, ti si na konju, ono, ludilo. Da. I ja išao sam ulicom, tako se sećam, Rade Trnića, i prolazi tip na bajsu i kao pijem duvan kocka karam. I ja sam kao, okrećem se kao, ko je ovo, ja njega ne poznajem. I kao, obično navikneš da samo prijatelji znaju ono, tvoju pesmu. Ono. Tu se prvi put učeš sa slavom. Ja kao, what the fuck, dođem kući, ono, 3-4 hiljede pregleda tad bilo, bra. A nisi ja dugo nešto, to je za dve nedelje bilo 3-4 hiljede. A tad, brate, to je 2010. ono, pik interneta, brate, najgledaniji klip, ono, ikad.
Da, pa ono bi tu krenuo teko, ono nije ni bio ovo što je sad, jevi. Jao, Nedeljko, kad ti proradi, mi mogao bi nam reći... Mogu bi nam neđu reći, da, ova riba što je reach outovala preko pevačica i oni, oni su tako cool da te nađe na Facebooku. Samo molim te uključi mi ga. Možeš i rukama da objašnjivaš se, opušte. Koliko je bilo dobro, ne pokaži nam, koliko je bilo dobro. Neću, ma neću. Toliko je bilo dobro. Kockam. Ali da, se, znači ovaj... Znači, bukvalo, ono, znači, brdo pregleda, ono, u nekom kratkom roku postali ste slavni preko večeri, bukvalo. U čemu? I... U kratkom? Čekao sam samo moment kad ćeš teti da baciš ono, u kratkom periodu. Da. U vama kratkom periodu ste ovaj, dostigli jako puno view-ova i ovaj, kako su bile reakcije, generalno? Pozitivne ili negativne? Pa sad Jaca rekao. Pite Puju, Puju je tu, zapravo Puju je postao najveći mim, možda tu Puju najbolje zna. Najviše ostio na svojoj koži. Da. Puju, kako si doživio slavu? Pa bio sam u šoku. Piše za Đoku. Čekaj. Bukvalno se on nesećam tog prvog perioda, ono, kako je to sve išlo, ali sećam se da je samo odjedno počelo ono prepoznavanje u izlasku, pozivanje na slike, pozivanje na repovanje, teranje na repovanje. Da, bilo je toga. I sećam je, ono, kad sam već krenuo da studiram posle jedno 5 godina, tako nešto, izlazim iz busa, znači ono, krenem da šetam i neko mi dođe, može slika, rekao, šta, Libri Boys, ajde. Tako da to se proširilo na široko i nadaleko. Da. E, ovaj, opet je otišao, brat. Nije ovaj otišao, čekaj. Brat je zoni. Ajde, neđu, kaži nešto. a nešto je malo pozeleno. Tako što čitam s usta da sve psovke koje govori, brad. I šta se onda desilo, neđe, na kraju? Nešto! Šta je neđe? Aj, probaj ti da se namestiš sa slušalicama, sa nečem, brate. Probaj, dok, aj, mi ćemo da nastavimo ovako. Možda je, jako se slabo čuješ. Aj, neću probati, jel si u noise suppression uključio, brate, ako ga isključiš, možda... Nema već, ajde... Ništa, nastavimo dalje, pošto Boris je bio pomenuo ono da je on bio jedini metalac u tom periodu kad ste pravili muziku i sve to, mene živo interesuje vaš muzički ukus dok ste pravili kako se zove, dok ste radili, ajde, Kulibri Boys, sve to, mislim, okej, kontam, rap je bio uvijek tu, da vas slušate još nešto ovako, što se možda inspirisati. Oni? Ništa, samo rap. Možda brat, Puju, samo rap. Samo rap, teško ispiranje mozga, brate, teško. A ti, onda... Borislave, si volao, mislim, orajde, okej, ti si rekao da slušaš metal, dobro, si ti slušao nešto tog rapa i sve to, da li da, si... Da, nego šta, I am brining, I am tuturi, tutu, da, to neđe ja imao Agat Pavlović. Da, pošto, kano, ima tu dosta pesma koje su se meni svidjeli, pogotovo to kao old school hip-hopa i gangsta rapa i tih zajebancije, ali, znaš, kao nisam ja to mogao da provalim liriku, niti me zanimalo, i onda sam ja nabao neke reči, razumeš, krenem da se sprdam sa Nedeljkom, tako da nam je to ostao i bukvalno, ja mislim to je ostalo te jedno 15 godina, da. I šalješ mi ti pre jedno 2 nedelje, ja mislim. Tako nešto, jes. Čuješ se, brate, aj neću pričaj. E, kaži nešto. Neću se. Čulo se samo jeste. Čulo se jeste, dosta, to je to, potvrđeno. Pre jedno 2 nedelje mi šaljeva da nije ni došao s broda, jer je došao, nemam pojma, i kao, ju, sad se setio, I am brining, valjda si mi poslali memory sa Facebooka, tako nešto je bilo. Kao, screenshotovo si mi tvoj status, valjda, tako nešto. Krivni glavom. Da. Da, neću, sad ni neću, brate. Aco, ti od muzike šta si slušao i sve to, da li si isto bio samo u repu ili si slušao još nešto onako? Uglavnom, brate, sam ono, šta znam, odrastao sam na repu, jebi ga, ono, od u kraju drugari svi, ono, su bili u fazonu kao,
ne znam, tu pak, ovo, ono, posle je tu došao Bad Copy, Ice i ovi, znaš, kao klinci, jebi ga, šta. Smo bili bukvalno zaluđeni tim, međutim, jebi ga, s godinama, kako da kažem, sve više i više, to jest sve manje i manje slušam rap, brati. Tako da mi je ono, gotovo ovaj naš domaći, mogu da poslušam neke ono, tako reći, strani, brate, neki old school ili nešto, ali što se tiče ove naše scene, baš jako slabo pratim, sve mi je postalo jako odvratno, svi su na istom kalupu, izuzev, ajde, tu par, kako se zove, izvođači tipa, oni Mardeljano, Prti BG, oni su jebiga. Da, stare kajale, ali ovo ostalo mi je sve postalo jako odvratno, tako da sam sad u zadnje vreme, pravo ti kažem, više, na šta znam, neki rock, može metal, brate, može funk, može bilo šta, samo da nije rap. Narodnjaci, brate. Viš kako to ide? Ali, brate, kre... narodnjaci su zakon. Može narodnjaci. Da, uvijek narodnjaci, da. Puje i Draško, mislim, ja već znam odgovor na pitanje, jebiga, ali izvini, završi. Ne, ajde, možeš pita ih, ja sam i ovako nebitan, mislim šta. Ma da, uvijek sam lik te kanališ. Ne, slobro, kaži, vini. Neka, evo, Pujok, šta ti kažeš? Nećeš da ti kažeš? Ne, ništa. Ne, ja stavio sam izvini da kažem ovaj, kako se zove, da neđe ovo. Neđe, da se čujem. Ovaj... Marko Pujo i ja smo imali band u srednjoj školi i mi smo svirali, bože moj, sve i svašta, ono, System of a Down do Smash Mouth. Čak smo jednom na probi obradili Kolibri Boys 5 krugova pakla, brate. Ja, probali smo zapravo to i to smo zapravo pričali više puta, ono, kako bi htjeli da onako jednom dok budemo svirali uživo, tako pozovemo sve vas da dođete na binu i da, kao, odsviramo 5 krugova pakla i ništa na kraju toga nije bilo, ali... E, radili smo Rocks ja pre jedno 2 godine, otprilike. Tako, 2 ili 3 godine otprilike sa ovim Markom Rusom. Da? Šta ste radili? On i Đole, onaj brate bubnjar neki. Dobro. Radili smo neki kao crossover fazon, mi smo neke naše stare tekstove, brate, repovali, oni su ono pržili neku muziku, brate, na Odbjeno. Gitare, bubnje. Pa da. Brate, to bi... Niko nije šero. Zašto, jel zasnimali to na kraju? Nismo snimali, brate, možda imam čak samo neke onako snimke tu iz studija što smo tako krenuli da se sprdamo, brate, to jest iz, pa dobro, da, može se reći iz studija, brate, pošto on u gajbi ima ono, za, kako da kažem, ima instrumente i sve ostalo, ima i glovu sobu i pički materijal, i onda smo se tu kao sprdali. Da. To je studio ili šta? To je već bio live session, brat. Ej, radi! Ne pomeraj se, brate, previše. Sad stavio slušalice. Hvala Kurcu, brate, su proradili. Viš da imaš normalne slušalice. Nije, brate, nisam mogao da ih konektujem, nemoj me jebati, brate. Igore, brzo mu postavljaj pitanje. Da, dok radi, brate, posle nema, brate. Isto pitanje neću od muzike. Šta je slušao u to vreme? Brzo. Funk. De funk je došao te kasnije, nemoj zapravo. Nije, ja sam... slušao onda, nije, on je ranije slušao. Dobro, ja sam i na plačem nas imao. Jesu. Ne, ja sam odrastao na funku inače. Da, i na funk, isti. Blues, disco, šta god. Ja sam odrastao na tim i pločama. I to je ono bilo, pratilo me vijek i vijekova, ali ovaj kad sam ono, rap je samo upao tu. Tako da, to je bilo main, vrat. Ništa, ajde gasimo slušali. Gaj slušali, to je dosta. Da. Pa ne znam, mislim, ono je to što sad Aca rekao, to bi možda bilo zanimljivo da ako bi ikad se ponovo okupili i snimali, kako bi vi to radili, da li bi tu... Nisi Puju pitao, jel? Da, Puje... Pitao. Ne, on je objasnio šta je Puje radio i kao... Lik je rekao, znam za Draška i Puju, brate, a to što drugi ljudi, kao zbog kojih radimo sve ovo, kao... Ne, nisam. Kao njima je nebitno. Da. Zna Igor. Dobro, ajde. Puje, šta ti slušao? Puje, si ti slušao nešto pre? Šta ti slušao? Kad smo mi svi slušali ja, rap, ti si uvijek bio tako, i rap i ne, ono. Ja? Da, ti si bio raznovrsan. Pomoć. Ja sam bio mali, slušao sam ono što je išlo na radio. Tipa, Željko Joksimović mi je bio vrh. Da, ima, i to.
I onda jednog dana mi u ruki uletao jedan CD. Ja mislim da je to Neđa napravio, kompilaciju najboljeg srpskog i stranog repa. I onda jeste, je sve to. Jeste, jeste, jeste. I ja sam imao, brate, kopiju tog diska, bre. Pa da, to je svuda išlo. Ne da. Znam, ja sam slušao sam, ne, u to vreme se malo slušao i nešto roka, tipa Gorillaz. To mi je bilo... U, sećam se da smo ti... Dobro, Gorillaz dosta ima repa, brate. I onda sam išao, ne znam, jedno vreme sam slušao reggae, Bob Marley-a i tako to. I onda je sve polako išlo u metal pravcu i sad mi je to ono, većina muzike. Da. Da, da. Evo kaže, Pujo liči na Kanye Westa. Hvala. Samo da ne poludim kao on. Krajnje West. Da. Ali da, ja sam bio tu najgori, brate, s te muzike. Ja sam slušao i isključio, mislim, slušao sam i strani rap sa Neđom, ono kao Tupac i Jaki Kadafi, Outlaws, brate. To je bilo dobro, ali isključivo sam slušao smrdljivi domaći rap, kao i pravo mozak sam sebi time, ono. I bukvalno kad zavrtim tako neke iz nostalgije te pesme, bukvalno ono, koji kurac, ono, baš ili jako loš. Tako da jako mi je stradala ta neka opšta kultura, slušajući samo to, ono. Ali spasio sam se u srednjoj, ajde. Kako si se spasio u srednjoj, znači molio sam te i pokazivao ti hiljade različitih stvari da sluši, ti si počeo da slušaš rock muziku, počeo da slušaš onaj gay bar, brad. Pa šta, Electric Six, to smo, Electric Six vošti i dalje, brad. Šta vošti? Pusti sebi o Electric Six, to mi je Neđa pustio inače, Neđa mi je došao, brate, imam na telefonu neki nemački metal, ono uopšte nema veze s nemačkom, ono ludilo teško, ono. I samo nam je bilo jako perverzno, jako smešno, i zapravo prva pesma od Electric Sixa koju sam čuo je od Neđe, koja je bila High Voltage. High Voltage, brate, da, ja sam isto na tome odrastao, ono, brate, to je iz našeg vremena. Da, to. Da. Danger, High Voltage. Da, zašto on govori tako danger? Znači bilo kao nemac. Ne, i ovo za žensku smo govorili baba, razumeš, kao, i baš mi bilo kao uvek, nemac i baba pevaju danger, danger, high voltage i kao ližu se. To je bila prva pesma koju smo zapravo obradili kao The Sexual Zero. Ne, brate, prva pesma bila gay bar. Koje smo obradili. Da, prvo pravno gay bar. A pričamo o high voltage. High voltage. Dobro, htio sam ovako da kažem, gay bar je bilo, odnosno Electric Six je bilo taj band koji prvi obradili, to sam hteo da kažem, ali gay bar je bila prva pesma i to je bilo baš bukvalno pozdrav, kao, sećam se Puti i ja smo bili u centru, sedeli smo i kao, pravimo band, nemamo bubnjara, nemamo basistu, ali kao, Puti, ja sviramo gitare, Marko će peva, to je onako, dobro, koje ćemo pesme, radimo gay bar, to je prvo, onda je bilo, ne znam, bilo Rage Against the Machine, Smetlo, to je bilo sve i svašta, bilo je naravno i Seven Nation Army, ali što ti kažeš, kao u srednjoj školi, ono bukvalno, ti si kao malo menio svoj ukus i počeo si onako da istražuš neke druge, kako se zove, muzičke žanrove, a ja, na primjer, baš bukvalno dok nisam počeo s vama da se družim, ja uopšte nisam bio, niti slušao rap, niti sam bio u fazonu hip-hopa, ništa, ja sam bio ko Borislav, ono, samo metal, samo distorzija, samo sve. I onda bukvalno kad ste bili onako kao uveli u tu priču, sam počeo da ovako više da istražujem kako se zove, što tiče hip-hopa i rapa. Sad se ti revertuješ, ti si obrnuti ja, brad. Pa bukvalno jebi ga, ali znaš šta, fora tome što... Vi yin-yang jebi. Pa ne, znaš, ono kao... Jao mix, kažeš. Koliko se dugo, ne, mislim, toliko se dugo družimo da onako bukvalno smo već ono u fazonu kao znamo, okej, kao brate, poslušaj ovo, tebi će dopasti sigurno. Marko mi pusti, ne znam, ono, dječake ili ne još bolje, pustio mi je, kako se zove, Kišu metaka i kao, brate, ovo će tebi dopasti, ali slušaj ovo kao, pred kraj. Matori, Krankšvester. Meni najgore sa Krankšvesterom, jer sam ja sebi isprao moze Krankšvesterom i onda ste vi delayovali za jedno dve godine. I onda ja sam slušao Gaber godinu dana i onda ste vi uleteli sa još 4 godine Gabera, brate, ja ne mogu tu pesmu više da čujem, bre. Da, bukvalno. Jao, vidi kako sam ja cool, ja sam volao to pre tebe. Da, to je to, brate. Ali da, kad smo već na tu temu kao pre, to je bilo cool pre tebe, jebote. Znaš, ono sad kad pogledaš, danas imaš toliko izvođača koji su taj vaš fazon, ono kao neka zebancija, kao reki, kao, mislim ne vaš klinički fazon, ali onako ne smatruju se previše ozbiljno. Kao... Gardeš. A jeste, da.
Kardež, klika. Da, i prave tu muziku. Ja mislim da ste vi u isto vrijeme zapravo izašli ovi Kardež i Kolibri Boys. Ne bi rekao. Mi smo podlegli pritisku, brate, ja mislim. Znači, nas je bilo jako sramota tog spota. Pa izviniti, nisi imao starijeg brata, pa da viš kakav je to tek pritisak. Kad njega zajebavaju, pa on dođe kući pa ti jebe sve po spisku, zašto si napravio tu pesmu. Znači, to je pritisak. Jebeš pritisak od ljudi napolju, to zaboravim kada ti... Ali ovo je unutra, brate, i zatvoren se s njime, si normalno. Matari, Branislav je Joko Ono, Kolibri Voice, brate. Bukvalno. Ali jeste, dosta je, mislim, ono sad kad pogledaš ono kao da niste zapravo imali taj peer pressure, da niste doživjeli tu pizdariju oko kao... Znači, kakav bi blam tek nastao. Pa ne bi, ja mislim da bi bili samo bolji, brat. Pa ne, mislim, ono kao imate na primjer FTP, jebate, njih boli tako kurac, a izbacili su ono to... A nije, ne, poradiš, brate, drugo vreme, razumiješ, tad si kao morao da budeš ozbiljan kad snimaš, razumiješ da bi kao bio nešto. Pa da, znaš, ja. Mislim... I FTP tada nije bio ovo što je sad, razumeš, FTP je otišao u tu apstrakciju sad, oni su tad bili kao, oni su bili kao Ajsnik Rutin i to tada, ono. Jebi ga, da, vi ste ono pogrešno mesto, pogrešno periodu. Gle, Dušan Ostojić u četu, brate. Mi smo, brate, platili cenu za sve njih, mi smo morali da probijemo led, razumeš. Neđo, evo ga, Ostoja u četu, brate. Jevo te, desi, Ostoja je. Desi, Ostoja. Kockam. Neko je morao da probije, jebi ga, ali eto, mislim, danas sad kad gledate sve to, da li vam je možda malo žao što niste nastavili da pravite, eto, što ste onako kao posustali, što ste bili onako pozdravili, kao, jebi ga, neću naš, ono, sramota me ili nešto tako slično. Kao, možda malo žao da... da ovako... Ne, ovako je slađe. Meni je samo... Možda smo napravili... Mi smo prekinuli kad je bilo najinteresantnije, brate. Tako je. Mi smo došli, pokazali i samo se okrenuli i otišli, brate. Pa da, brate. A tebi je sad u ustima taj aftertaste i kao jao, kad bi oni to opet, pa nema opet, nema. Momci, mi smo napravili ono, nema dalje, ono, bukvalno, to je to. Diskotirali smo vam bubne opne svima, kao i guzicu i... Bukvalno, tako je. Bolje da prekinemo sad. A mislim i kako da nastavim kad sam ih sve poubijao, koji kurac, kako? Realno. Ali realno, eto sad, eto. Pitanje reunijena, pošto to je pitanje koje neko postavio. Čuj neko, samo su to postavili. Da, samo to postavio, da, ima jedno pitanje s Instagrama. Kad će reunijen? Evo ga. Ovo je nešto najbliže reunijenu što se desilo ikad. Ja se. Bog tijepo, nas petorica se nismo okupili ovako. Da popijemo pivo, brate, da ne, ono, da snimimo pesmu. Neće, Igore, brate, ja ih teram, oni neće, još dve godine ih teram, brate, i neće, nikako ne možeš da ih nateraš, brate. Pa dobro, ne možete vi uvijek da se nađete na istom mjestu, jevi ga, raštrkali ste se malo. Evo, Ostoja piše da Da Vinci ima 3-4 top stvari. 3-4? Da Vinci, to mi je bilo, ovo, kako se zove, da, a šta je umjet Sokodora, Da Vinci? Sokodora. Jako lašo red. John je imao neki telefon, brate. I kao zove ga Draško i on ga upisao ko Škodra, brate, znaš. A ja, evo, ne znam šta smo na Kolibriju cirkali, a šta je rekao, brate, ko ti je Sokodora? I od tad je ostalo Sokodora, brate. Sokodora, da. Ja ovo pripučujem. Da, nemoj se baviti. Ozbilj. Bukalo. Ede, kura. Pajo, jebate, isti imao pesmu posvećenu tvom duksu u srednjoj. Šta? Imao je... A ne, njegovu pesmu. I to je to. Šta? Šta si rekao? Mislim da je to... Od prilike pravi duks i samo se ponavlja. Pa da nije Stefan ono... Stefan Ostić tebi po sve celu pesmu napisao za tebe, pa ima zeleni duks. Zašto? Puje, seckaš nešto? Da, seckaš. E, nek nisam ja. Ti si sad super, brad, ti si Chris. Ti je dobar. Da. Ajde, dobro je. A delujem i dalje za secka. Dobro je, dobro je. U, kakav profi mikrofon, brad. Idi, da, to sam ja kažem. Puja vojska, porniće, garan. Reunion snimamo kod Puje, brad. Da. Puje, moraš da naješ mikrofon, brad. Mikrofon i sikuti. I laptop stari, kod neđu podrum. Da, obavezno. Ja se sećam, brate, u tom podrumu da je neko, ja mislim neđe, brate, da je jeo turšiju i eurokrem, brate. Dok smo snimali. Ne, ja mislim da sam ja,
Ja mislim da sam, brate, izvadio, ovaj, pošto mi u podrumu ono, tajsko što bi rekli, ovaj, zamrzivač, ovaj, izvadio sladoled, brate, pa da smo cepali njeg. Farmole. E, moguće da je bio sladoled i turšija, brate. Pa, da, da, sladoled bio sa turšijom, brate. Da, sladoled u turšije je. A ja, izvadio cegle. Svinju, bombone od svinje. A ja, u kornet stavio, brate, turšiju, idi u kornet. Hvala. E, to je bio pravi sarmoled. E, sarmoled, brate. Da, sa, da. Zamrznuta sarma na, na štapiću, sarmoled. Brate. Rumunko, kako, kako si ga nazvao? Rumunko. Rumunko, brate. Rumunko, da. Brown Rumenko, čekaj, dajte sliku, stavimo ovoj masu. Da, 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 da. Reklame, a fuck, ne mogu, sjeba sam sad sve. Nisam a nema veze, ajde, ajde. Nađi sliku, nema veze, pa, brate. Rumunko. Ajde, ajde, evo, brzinski, brate. Evo jedno pitanje ovih sa Instagrama, ovi, kada će drugi deo? Čak i sad ovi svi mogu da vide naš chat, to neću, brate. Neću, ništa, jebeš Rumunka, brate. Nemo je Rumunka, brate. To ćemo objaviti ovi na, na Face, odnosno na Instagramu. Da, da, da. Rumunko in the house. Evo jedno pitanje ovi, sa Instagrama, kada će drugi deo, odnosno kada će nastavak pet krugova pakla, vjerovatno. Pa, ali to može da se nastavi. Pa može. Ne znam, šta može, može. Da može. Evo imamo ideju, brate, ovdje kaže drugi deo, Borko se nadrogira i tripuje da ga ostali proganjaju. Zapravo spooky idemo. Ideja. Ono. Već vidim spot. Ono. Bilo bi sad dobro da sam ja zapravo na sesiji igru psihologe kao pričamo u mojoj prošlosti, brate. I to mi ove, se priviđati. Neke prikaze ti se pojavljaju kao, brate. Ali to je Pavle treba, nisam ja lud, jebote. A da, ti si nas poubio sve, kontaš. Mislim, tebi proganja prošlost. Ti si jedini živ ostao. Ubijat ću vas opet na mene. Pet krugova raja, brat, pa pet krugova raja. Raja! I ono narod kao pet krugova raje. Vađi je, wink wink kao raja. Hvala. Evo, ovo me zapravo zanima, pošto ne znam za koga se tačno odnose, ali verovatno da neđu. Ne znam kako se zove, ali da li bi ikad vratio dugačku kosu? To isto je opet iz Instagrama. Au, razmišljao sam i ne. Neke djevojčice s Instagrama te pišu. Ja, gledaj, sećaš kad ti sam šišao, bio sam s tobom, pa imao si crto ovdje, vrati. Nisi mogao da to razjemaš, ali dva dana, vrati, imao crto. Pa da. Ja, sveći se, vrati. Došao kući, kje bih htjela da me ubije, vrati, ono, naliko vam dugu kosu. Ali ne bi puštao kosu više, je ono, planiran čovjek može da je slušao na ćelavo opet, je. Opa. A neć, vrati, ovako mi sasvim odavljaju. Djone, molim. Djone, evo molim. Kaže, zato sad teraš kosu na stranu, vrati. Tako je, tako je, tako je. Ozbiljak, brate. Crta mora postoji. Pravi narkoman, kaže. Da. Povolio je crte uvijek, bre. Da. Crta jedi u pičku materinu, crta je. Sigur, aj sad pitaj, da, ajde. Evo, sad baš čitam ovo pitanje, pošto ono, neka su baš ono čudna, kao sljedeće pitanje od Captain Ten Penny-a, pošto ovaj, on se loži jako na Puju, kao ko bi imao najbesniju solo karijeru i zašto Puju? Facts, brad. Puju, realno, zašto, mislim, on ima dosta pitanja i za tebe vezano, ovaj, zašto misliš, šta misliš, zašto si ti baš ono najomiljeniji od svih članova? Pa objasnijem ako ranije. Zašto da, puši? Bio vrhunac mima. Kockam. Da si ti dosta zasnuo ovaj tvoj kao način repovanja ovaj, novog iz Cypress Hilla, što kao kroz nos rep, ovaj kao glavni je. Ili tako? Be real, ali nije. Be real, da. Ima on taj malo nazalni. A meni... Dobro bi ti ležalo, brate, dobra ideja. Ne pojmo šta ti pričao pre 12 godina. Verovatno pijan. Ja znam da si ti meni, znam da smo ono kao bukvalno tad izašlo, je li izašlo ovaj novi album od Cypress Hilla, ono kao metal album neki što su zvali ovi System of Down da sviraju sa njima i... Tom Morello je svirao gitaru, brate. Tom Morello je svirao gitaru, da. Superstar. Superstar je rock, da. Superstar. To je još starije, ali imaš taj album. Rise Up, ali to je Matoro isto, brate. Da, pa ima 12 godina sigurno, možda i manje. Nema 12. Inače,
Hotlinersi, Pujo i ja smo snimili, bili, to jest pokušali da snimimo i drugu pesmu. Sve je bilo gotovo, sve smo... I snimali smo kod... kod Mr. Muscola, brate, iz, iz Bad Smokija, brate. Tamo smo snimali i tu buržurku, brate. Da. I onda smo, kod njih sam uvijek zvučao najbolje. Uvijek je bilo kao nešto u njihovom tom mikrofonu, brate, što je što bilo ono, da zvuči bolje. I dobro su oni miksali to, oni su nam radili produkciju jedno vreme. Pa radio samo Mr. Muscola. Šta si rekao, Aco? Oni su tako kule tamo snimljeni. To je kod Živića snimljeno, ali neko je Muscola. Kod Živića. Ko živiće. Isto, da, isto Bad Smoky, da. I inače nismo završili pesmu zato što Puje je umirao od smeha na jedan svoj glupi line i nikako, znači 200 puta je snimao i nije mogao ni jednom, brate, da ubode, a da se ne, da ne počne, da ne prsne u smeh, ono. Sada si... Mogu da ubode. Bilo nešto, ugasit ćete se, ko radio Ami. To je bila, ovaj... to je bila line i ti si vrištao od smeha. Čak nije toliko ni smešno, samo tebi je bilo tad jako smešno. Radio Ami, koliko ja znam, i dalje radi. A ne, Radio Ami tad nije postao, ali se vratio. A. Jel ovaj, kako se zove, jel isto Puje nije, čekaj, šta je bilo ono za pesmu Pet kruga pakla, kada je trebao da kaže wuhu, vi ste na kraju iskoristili zapravo od Homer Simpsona da kaže wuhu, ne, da Puje nije hteo onako nešto živo. Šta se rekao Puje? Kaže? Ja jesam rekao Vuku, ali on ubacio Homera. Preko njega nalepio. Zato što, da, u 2-3 take smo radili to i Puve bio Vuku, ali nam je zabavno. I kao, aj malo bolje. I nikad nije mogao vratiti da kaže Vuku, znaš ono. I onda mi je bilo, ok, zadržat ćemo ovo, znam ja šta ću da uradim. O, Marko je rešio sve. Zapravo to je isto deo mima, ja mislim da to je isto, da to dodaje ocenu treša, brate. Ne znam, na sve to. Da, verujem, tako ti neke nesvesne stvari koje ste, mislim, ono, pisali i radili za tu pesmu, ono, bukvalno niste očekivali da će to biti kao danas, ono, kao strava fora ili ideja. Da to ti je kultna stvar, jebote, Bog. Očekivali vlog. Jer je aj snimimo neku pesmu, da smo svi tu i zezamo se i eto. Pa da, i to što sam rekao malo pre, ono, sve ono, pesme unazad su nam imale do 300 pregleda, ono, i bukvalno smo i očekivali to od toga, ono. Da, ali kada ono međutim, bukvalno. Smo očekivali 50.000, je. Da, danas bi imalo koliko bi imalo pregleda. Sve, ne bi više moglo da stane. Već bi zaradili od te pesme, jevate. Na, bukvalno, vrat. Inače, pesma je skidana, ne znam da li to ljudi znaju, pesma je skidana sa neta dva puta. Prvo je bilo na te... Dva puta. Više od dva puta. Ne. Sigurno smo prijavljivali, znaš da se stalno... Ne, i ovaj najnoviji smo... Ajde, ispričam priču. Sve od svemu, bilo je kod Tesla na kanalu. I onda je Tesla pod peer pressure-om, jeli, Joko Ono Branislava, obrisao spot. Šalim, svi smo mi zapravo hteli da se obriša spot, jer nas je bilo sramota. Niste mi pitali, samo ste skinuli, ali nema veze. Ja sam znao da tebe ništa nije sramota, vrati, tako da nisam ni pitao, ono. Pa šta, vrati, koliko smo se blamirali po gradu, vrati, šta bi falilo, vrati, i po netu, vrati. Bukvalno. Da, i obrisali smo klip, imao je 20.000 pregleda, sigurno. I onda je neko okačio, ne znam ko, to je dalje ne znam ko je taj tip što je okačio. I onda smo ga mi, tad imalo 6-7.000 pregleda, mi ga prijavili za autorska prava. Ono. Valjda sa 3 akaunta, tako je nešto, i onda YouTube kao samo obrisao. I onda bukvalno... je neko okačio kad je već počelo da nas boli dupe za to. Više puta je to okačeno. Prijavljivali smo i ono kao I'm in this video na određenom delu, pa su i zbog toga... Ja, da, jeste. Bilo i se 3000 pregleda smo skinuli. Da. Ovo je četvrti, peti, ono. O, brate, mislim, to je kultna stvar koja sad ljudi imaju po CD-ovima starim i po USB-ovima. I to sad kad bi neko skinuo, zapravo, mislim da bi ja tražio da se uploaduje. Mi kad smo skinuli taj drugi... kako se zove, drugi put kad smo skinuli, tad niko nije imao. I sad su svi bili ono u panici, brate, kao, nestalo je.
I onda je bukvalno bilo, kad je taj treći put okačeno, na nešto kratko, samo su svi, brate, download opalili i ćao, đaci, znači, razumeš? Znači, tu smo, sreće, to je bilo gotovo. Sreće bootlegeri, oni skidaju sve i stavljaju se na njihovom CD-u kao smešni klipovi. Nema ni jednom, buraz. Mi na jednom, buraz, nismo klipu za smešan rap, ili tako nešto, ovako. Bili smo na pci, ne, džukele i kako zove, kerovi mačke, kako se to zove, Draško? Znači, bili sramota Balkana, nešto? Da, da, nije. Ja nisam video ni jednom da smo mi bili, brad. Nisam, dobri. Nikad nismo bili, brad. Kako šteta je. A tako da li bi... Evo, da li, ostali, da li bi vi napravili sad kompilaciju posle eto toliko godina, ono, da li bi napravili kompilaciju vaše muzike danas, sad ovako, ono što već imate snimljeno, što je nekako sačuvano, da li bi napravili kao neku kompilaciju, ono, kao izbacili na Bandcamp ili negde tako, čisto ono, kao da ceo svet čuje, čak i one stvari koje niste nikad izbacili. Ne bi, brate. Sada je skramota. Ne bi, brate. Ja klimam glavom kao da, zašto imam dve pesme, on kao. To je najsmijek, brate, dostanu u arhivi, brate. Da, da, i to je bilo tada vezano za to vreme, znaš. I bukvalno kao, ne, nema sad smisla da mi tu nešto pravimo, stare pesme. Mislim, kao ako hoćeš, ide slušaj Kolibri Boys, to je onako najbolja stvar koju smo snimili. Bukvalno kao ta pet krugova pakla, ono. Da, to im najviše pregledi, to je onako... Najprepo, to me vas poznaju, jebiga. A i nekako ideja je dobra, mislim koliko god debilno zvučalo pet krugova, zato što je devet krugova pakla. Znaš kao samo nas je bilo tad petorica, ono. Inače, treba i Nebra da snima. Sećaš ti Jaco, brate? Da i Nebra treba da snima da bude šest krugova pakla, brate. Da, pa prvo i trebalo bude šest krugova pakla. Da, prvo je trebalo bude šest krugova pakla, ali Nebra kad smo bili kod Neđe, jeli turšiju i sladole. bukvalno tad nije mogao da dođe nešto. I tad su mi snimili pesmu, već on na snimanju spota bio, ali tad je već bilo gotovo, jebi ga, traka bila gotova. Nebra je inače bio još jedan član Kolibri Boysa, Brane, on je... Moramo... Snimao s nama tri pesme, dve pesme, oko Gangaru i ovu, oni su cool. Cool. Da, on je na više pesama nego Borka ili Pujo, ono, Da, Gangara, ja se tog ne sjećam. To ne postoji više, to sam ja obrisao i zaboravio da skin na komp. I samo sve, to je nestalo, vrati. Tužno. Dobro. Tužno. Inače, za Gangaru se sećam, pošto smo nju live, ona isto je imala 4-5 hiljada pregleda, iako je bila samo slika ona nas sa pištoljima i to. Bilo je, kako se zove, pa u principu, brate, bilo je tu potencijala jebiga. Mm. Samo bili, što je. Bili smo taj ono, kikinski FTP, brate. Te i ždareš rakiju u live-u, brate. Ne. Da. Svi piju, brate, evo ja jedini rokam vodu, ono. To ja pijem isto, brate. Kako je bila ovaj muzička scena u tom periodu, ovaj, kad ste vi izbacili pet krugova pakla? Da li, kako je bila podrška od strane drugih ovaj, umetnika? Nikakva. Nikakva. Tad su se svi disovali, tad je bilo aktualno diso, oni samo su se pljuvali, nije bilo podrške uopšte, brate. Znači, bukvalno ono... Mogli su da me podrže samo malo pomuda. Pa ne, ono, bukvalno ta fora, onako bukvalno u Kikinde niko se nije podnosio, svi su onako međusobno pljuvali i sve. A sad se kao podnose ljudi u Kikinde. Da, sad odjednom kao, sad je mnogo bolje. To je bilo najjača stvar, brate, što da ovo, ono. Ali, šta mi misliš, zašto je bilo to tako, ono, u tom periodu, ono, da se svi onako međusobno pljuju, disuju, kao, a šta vi, šta ono. Učeo ih kompleks, jer smo... A, ja. Dogovorni, brate. Ne, ja mislim da to tad bilo tako, ono, bukvalno svima, ono, jednostavno, svi su se pljuvali. Tad je bio aktualan onaj Napoleon, brate, i on je bio debilčina i svi su se, ono, kao, samo pljuvali, i to je kad to, ono. Kad su ga zvali iz Kolibrija, kad je Ostojić našao njegov broj, pa ga zvali iz Kolibrija da ga zabave, ne znam ko je bio to sad. Deja ga je zvao, onaj Deja iz Albertova, brate. Da. Ne znam kako se prezio. Velemiro. Velemiro, yes, brate, da. Jeste, dobro, nismo morali ime i prezime baš da prišao. Da, ne, jebi ga, jebi ga, to ćemo mi da sečemo kasnije. Jeste vi u montaži, brate. Eto ga, Napoleon. Nedelju dana kasnije ćemo onako u montaži da to da. Se... Ali eto, u tom periodu, jebi ga, niste bili jedni izvođači. Da li ima nekih izvođača u tom periodu koji su bili gotivni, ono, iz Kikinde? Da, boče. Ja sam imao zapravo pitanje za sve vas, brate. Evo, iskreno, zapravo vezano za temu. Koja vam je omiljena rap pesma
Kikinska. A da nije... Misija Nakova. A da nije ovaj Kolibri Boys, jel? Znači, hands down, Misija Nakova je najbolja stvar. Mr. Muscolo nije Misija Nakova, da. Meni je Alen i Rock Shocks, brate. Spusti glavu, neđe malo. Nešto, brate, pomera mi se non-stop. Meni je brate, Bad Smoky Ivar, brate. To je najlegendarnije što i sam imao. I spot u Kolibriju, to mi je. Spot u Kolibriju, brate, još jedan spot u Kolibriju bio. Da, ljudi ne znaju za to nikako, brate. Taj video je izbrisan, brate. Da, i to je bilo viralno koliko toliko i to su se ljudi zabirali. Ko ima te spotove, čet, ako neko ima te spotove... Ne verujem, to. Ako zna Nemanja. Neko ko zna nekog da zna... Nemanja verovatno ima to, vrate. Nemanja Živić, brate. To možda i ni nema, jebi ga. A i možda i nema. Ma da on je ludo, on ima garant. Imaju, sigurno oni. Šta si ti rekao, Puju, koja ti je omiljena rap pesma iz Kikin? Pa isto. Slažem, sad sam, meni je Ajvar u glavi odmah bio. Odmah Ajvar, da. Ja ne volim Ajvar, ali volim pesmu Ajvar. Ne, ono Ko je meni, ljudi, bilo su tu, meni, vreme da krenem, ja mislim da si odatle uzeo čak i spot Ajvar, sećaš? Moguće. Bukvalno u spotu oni uzmu njega da vode, kao imaju... Zašto je ludo, Ajvar? Bela ove, kako zove? Mantile. Bilo je to raznih utjecaja, ali ničega se neće. Ječe. Meni je omiljena rap pesma iz Kikinde, Otmena koalicija, molim te, zaboravi. Meni je najčešće kad je Nebra, oni su tako cool, rekao, ja sam tako cool, ali Krimin mi je uzor, uf, kad bi mogu šiške bi mu uzor, brate. Oni su tad bili ono inspirisani Cvijom i tom ekipom, elitni odredi i to. Mislim, Otmena koalicija, elitni odredi, bukvalno preslikano, ono, čak i ime. Ono. Su oni zapravo imali kao, mislim, kako možeš najveći budžet, najjači budžet u Kikindi, ono što se tiče pesme, zato pošto njima je Vanja Ratić radio muziku i sve. Od repera mislim da su najviše cimali oko para. Da su jedini zapravo htjeli da ulože pare, brate. Ne, oni njih sedam, brate, oni... Njih šest, brate. Oni su najviše bili ovaj. Oni su ulagali u svoj studij, oni su kupovali tamo svašta, ono. Oni i dan danas, brate, moj rade ovaj. Odbjeno. Da, oni su i dan danas aktivni. Ja mislim da čak imaju svoj video produkciju i tako to. Da, vidio sam da Andrija izbacuje. Nisam baš siguran, nisam. Samo Andrija, brate, ne radi više niko od njih. Samo Andrija. Pa ja mislim da Andrija radi ovaj, da. Ja mislim, najpoznatiji reper iz Kikinde je Kovlaj. Jeste, on je pa i, najdalje. Da, a pazi, i NBC njih šest, kako god uzmeš, i oni su isto ove, kako se zove, dosta poznati, brate. Mislim, najpoznatiji reper iz Kikinde Stola, jebate. Stola i Devla, brate, sa ovim Kojotom, jebate. Kojotom, da. Imamo ja Rock i Stole pesmu, brate. Nemoj srati Kojot. Da, brate, zove se... Čekaj, mogu da probam da pošaljem link, brate, nemoj ga setim sad. Nemoj da ugasiš kameru, znao sam da će to dobro. Nemoj da... Evo ga. Pa samo, brate, link. Samo link, brate. Samo link. Ajde, Igor, vodi. Mi smo ono kao bukvalno sad radniš, jebate, imaš onu knjigu, Crveni krug, ili kako se već zove, ono, za kikinsku rock muziku i za metal muziku. Jebate, što mislite, ono, kao, kad bi se spravila knjiga u kikinskom repu, kao, ili bi nadjebala ovi rock? Ma kaj. Ne. Reperi su bili jadni, brate, mi smo isto bili jadni, svi su, znači to je katastrofa. U rap mi bismo bili jedna fusnota. Da li je bila onda jača, znači, generalno, i možda i kontem i danas isto tako, da li dalje onako kao najjača rock scena, rap scena uvijek bila tako nekako baš ono underground? Mislim, pa više da su se svi trudili, ono kao, koji su bili... rap scena, da budu što više underground i kao što si više klošao, što je tebi više teže, ti si bolji kao. Da, tako je. To je jebija. Sad je to drugačije. Jedan batica iz Kikinde je bio radio to dok smo John i ja bili ovamo u ovoj ekipi Sound Family, brate. Ubica mu je, brate, nadimak, kako se zove, radio je dečko, on se bavio montažom videa i ne znam ja šta radio. Izvini,
Ubica nam je radio montažu za ovaj, kako se zove, Katrilu i Veru. Pa je za film. To je to. On je bio kao Katrilu i Veru. On je, od, kod svih rap grupa i radio je, kako da kažem, kao film o, o kikinskoj rap sceni. A ko zna, je on to sačuvao, brate? To nikad nije montirano, brate. To je, on je odradio, intervjuje, brate, ali nikad na kraju ništa nije završio. Jebote, sad kad gledaš stvarno Greote, jebote, ono, koliko zapravo, što sad kad si rekao, ono, njegovu ime, sad doma sam se sjetio, ono, ovaj, kako se zove, Katrilu i Veri, kako, mislim, ono sad, znaš, ono kao full circle je sad, ono, kao bukvalo. Igor, priča kao da neko očekuje ovdje da znaš taj Katrilu. Ne znam, ovo je kurac, brate, mislim, ono, ovi su u chatu znaju, prošto s kim pričam, jebi ga. Ko je u chatu znaju, ne znam niko, brate, gledaj. Na streamu, na streamu. Chata, ono, press one, kao, ako znate o čemu je priča. Ali, ovaj... Kliknite follow ako znate o čemu priča. Nula follow, brate. Hvala još, ej, ajde, brate, da stignemo do 50 followera, da ležu te pare, brate. Da, ne, ti. Gle, svi roka i dvojke, brate. Ajmo bre, nego onaj, kako se zove. Da nam je puno nestao, brate. Šalji milicajte iz rešetak. Igore, molim te, sad kad se izbavimo iz ovih lanaca, znači najbolj. Najbolj sam. A ja. Ovaj... sad zaboraš da ti teo, da. Barvin. Barvin. Ovaj, jebi. Čitaj dalje pitanje. A pričao si o ubici Katarine Oliveri. No, to sam ja onako, to me uvatio, to sam uvatio. I film, rap, kao, film i to sve. Ovio sam, znaš, ono sto stvari u svojoj glavi i bukalo sam ono prdno u mozgu i to je to, kraj. Igore, koja ti je bila prva pesma koju si snimio? Moja prva pesma koju si snimio? Jao, Borko brate. Se prijavljao za novog voditelja Trešnji. Prvo, ja mislim da prvo što si svirao je bilo sa Boćom, ono, Vruće mleko. Da, ali to nismo snimali ovaj, nikad, kako se zove, u studiju i sve to. Ja sam jedino s tobom, ono što smo sa Lape nisam svirali, jebi ga, u studiju i to je to. Ono, prva pesma koju smo snimali je, mislim da je bila... Cats and Dogs, jebote. Da, da. To bi sigurno... Jao, i to si ti mislio, Draško, da je tako cool kao cats su žene, a dogs su muškarci. Ne, ne, nije bilo, nije bilo cats and... Nije bilo žene i muškarci, nego penisi i vagine. Da, jao. Niko živ nije uopšte obraćao pažnju što se tiče teksta. Marko je pisao tekst, to je njegovo i to je to. Njegovo i Božje. Ja sam svoje MC skillove preneo na, ovaj, na svoju rock karijeru, red, koja je bila jednako užasna. Nemoj da zaboraviš da si radio sklekove na bini, brate. Radio sam sklekove na bini. To sam video, to sam zapravo video je Dick Valentine iz Electric Sixa radio. I onda sam ja to radio, brate. I to je svima bilo kao, wow, koji kurac, ono, ovaj lik je lud, ono. Da, da, što smo slušali Pearl Jam 10. Prešao ceo ten album i onda izađe gore da svira i kao veša se tamo. Da, da. Jebute tamo na bini, jebute. Ali moram je lik da mi da lopovsku, nisam mogu sada se popitam, bio sam baš oštario. Ali uspio si, šta sad? Ovaj... Šta, nemaš više pitanja? Ne, nemaš pitanja, nego mi si jako šora, tako da ja idem da šoram, a Marko ti... Ću ja da preuzem, ajde, ajde. Pitaj ih nešto, sad ću ja. Pitaj si nešto. Čekaj. Čekaj da se okrenem. Pite Puju šta se učuta tako. Puju šta ti je... Čekaj da se okrenem. Isto kao ono što ovako razmišlja u kako se zove. U našem crtanom Unnatural 20, brate. Unnatural 20, ja sam i kritik. Puju što se učuta, brate, od tebe očekujemo najviše da pričaš, a ti, ono, ti si nam kockam lik, brate. Kockam. To dobro, ja sam svoje propevao. Ti svoje otpevao. Ja svoje propevao. Morao sam napiš pauzu. Morao si, a javi se brate, ide napiš pauzu, kako to je ono... Vi ste zaleteli, pričate, pa da ne korim to. Ej, ja imam pitanje, jel ti nekad išlo na kurac ono što ti masa viče, kuackam non stop, evo sad je neko prdar je pisao kuackam, jel ti nerviralo? Mene užasno nerviralo sve za Kolibri Boj što su me prozivali, ali mislim prešao sam u to da mi boli dupe. Jesi ti... Pa... Manje me nervira, više me iritira.
To je isto. Bolje čuti, Puj. Ključio je, dajem svima piće. Šalim se. Njemu ništa. Šta si... Jel ti išlo to kao, nerviralo te to? I to generalno što si mim, ono tvoja, pošto si bio najviše masa tebe zapamtila po tomu. Kad god ono masa komentariš ko Libre Boys, to je ono... Paja nam je dala na popularnosti, brat. Da, da. Moj čao obožava Paja, tako da. Manje više ne obraćam pažnje na to, mislim, ono, razumijem šale i sve to i nastavim dalje. Ništa strašno. Jebote, Chad Mentality. Puju Sigma, brat. Fuck, brat. Sigma mail, brat. Jur. Tako, nekad je bilo ono, mislim, stid te, pogotovo kad je to tek izašlo. Ono, masa te sprada i kao, šta je fora? Da. Nije bilo ništa posebno smešno. Da neko od vas ima neprijatnosti na poslu što se tiče Kolibri Boys? Neprijatno se ja promotion Kolibri Boys svugde, druži, gdje god sam bio. Ja imam priču, brate. Ja kad sam na faksu bio, onda su mi upali na fejsu, sa mog profila su grupu za faks okačili Kolibri Boys. Boško i Igor, sa mog profila. I, kao ja, i nešto jako cringe su napisali, ja moja rap karijera, ja samo da znate, vama tamo ja sam poznati reper. Tako nešto jako loše bilo. I mene je bilo užasno sramota, ali kao jebi ga. I kad sam krenuo da radim, kad sam se zaposlio, znao sam da će to doći, pre ili kasnije, da će neko da izlane svima. I onda je bilo, bolje ja svima sad da kažem, da sam ja Kolibri Boys, da im pustim ovaj spot, čisto da od mene saznaju, jer tako će manje da boli, brad. I onda si to rekao isto. Ja, manje bolo. Uš čovjek kancelariju i buku ovako. I onda kad se Tesla zaposlio, kad se Borka zaposlio na istom tom poslu, ja sam odno prvi dan pasao Kolibri Boys. Da. I sad meni, taj lik mi je, ajde, uslovno, nije baš šef, ali, znaš, kao iznad mene. I samo šalje na private, ono slajde u DM, hehehehehe, kao paste je Kolibri Boys, znaš. I onako kao, bukvalno mljac. Nisam stigao da odlepim, on šalje kao svoju zajebanciju. Evo kao da ne bude da ja samo tebe zajebam, evo imaš i ti mene da zajebavaš, i ni manje ni više, lik šalje da je radio onu zezalicu, Mumiju, brate. Mumija, ono, tom u futuški kupu zuje, ali koji da, kurac bi. Inače, nakon... da, mi znamo tog lika koji je, vikao, on je ženski glas, onaj. Da, znači, hit. Hoćeš peppermint. Zvali smo ga inače na stream, nije hteo da dođe bez druge dvojice koje su radili peppermint, ali ta druga dvojica nisu htjela dođe uopšte, tako da jebi ga. Možda rip peppermint na trešnji, brad. Pa to možda će jednog dana, možda. Recite mi, kako su bile reakcije vaših bližnjih, odnosno kao roditelji, braća, sestri, to sve. Kako su oni reagovali na tu pesmu? Jeste i ja ne znam da li su moji saznali i ne znam. Nisu znali. Da li znaju uopšte? Moji su skoro možda, saznali ovo. Ako ne, nek ćute. Da ne kažu ništa. moji su saznali, to znam. Moji su saznali i nije im bilo baš drago tad, ali sad skoro, čak su i oni prešli taj Sigma level, ono, bukvalno su bili u fazonu, baš smo gledali oni tvoji Kolibri Boys i tako smo se slatko smijali, kao, rekao, pa dobro, lepo, mama, sad, znaš, ono, zašto nisi tako smijala kad si prvi put vidjela spot kad sam bio nesigurni teenager, brate. Ali dobro, bio si tad teenager, jebi ga, pa je bilo onako, jo, moje dete, čemu on peva, majko moj. Ma da. Neđo, Aco, Puja. Moji nisu znali do skore. Skoro, kao do malo pre, ja. Idem da koste Kolibri Boys, ko su Kolibri Boys. Da, ali je bilo pozitivno, kao, jebote, kao što niste nastavili, kao pa vrate. To svi pilite, jebote, je vuko, da. To je glavi zašto niste nastavili. Aco. Moji su znali, brate, ali bilo u fazonu, ono kao... koje ste vi budale, vrede. Kako je kurec, vrede, šta vam je ovo trebalo? Ja, da naš, ćali dan danas, brate, pošto smo ja i Neđe, jebe ga, kao Rocket Fingers, znaš, on nas i dan danas troje, kao Rocfingeri nas zove. Rocfinger, brate.
Eto, uvek te tako, brate, roditelji prekrstili nešto skrnavo. Da. Gigec, brate. Pujas, stoji, saznam za. Pa, moji znaju za pesmu, sam nemam pojma da li su ikada čuli to i da li su pogledali ispod, samo ono, kao, dete se igra, šta ja znam, istražuje svoj život i on kao... Kad ono, je, dete je najpopularnije. Dobro, Olgice, Olgice je pogledala. On je to pesmu. Moje sestri je to je smešno i ono, tako povremeno me podsjeti na to. A, šta sad? Dobro, brate, ja, to su... Tesla, kako su tvoji? Tvoji ne znaju, a? Ja ne bih rekao da znaju, iako znaju. Dobro što Branislav, da? Da, da, ovaj me tuko jebi ga za sve to, oni nisu vidjeli. Sad i da vide, sam je sve jedno debelo. Branislav, da ostramo o tome storovanite. Uf, jebote, bogi. Katastrofa. Dobro, ja mogu misliti, brate. U njegovom društvu i onda on dođe meni noge da lomi, kaže šta si radio, što me zajebavaju. Ne pita kako je meni. A sad kako mu je? Pa sad o mene zajebam. Dojega dođe da kažeš. Da mu ispriča njegovu životu priču kako si njega podjebavao. Ne, kaj jedan tu ću, javit ću se u četu, jebi. Javi se Branko u četu. A on je Branko... A on je Branko jebao. Branko, nisam razmišljao o tome, brate. Gde si Branko? A Borgo, pokaži majicu. Ao, čekaj jebao. Moraš, brate, moraš. Šta je majica? Au, brate, mogu da zamislim. Specijalnu majicu. Da, majica je pobedila joj. Šta, pa sad, nisi... Na konto toga što... Ne vidi se, ustani, brate. Kolege... Ne ova bre, a ne, na konto toga što su kolege ovaj, na poslu saznale to, čekaj da vidim. Daj, ja. Za rođendan sam dobio Majo. I kad si ti misli to nama da pokažeš? Ja znam za to. Pa, kako ne znate za to je? Bukvalno, kako ne znaš, jebote ima ona dobra fotka, ja ovako. Ba. Da, brate, ja znam i za to je. Bam, bre. Gde pošalji ovaj, pošaljem da okačimo ovde. Da, okačimo na trešnju. Majica imaće košta 4000 dinara ko hoće da poruči slobodno. Da, Kolibri Boys majice, 26000. Da, merch možete naći dole u opisu kanala. Da. Ubija. Kockam. Ovo je pitanje za sve, ove. Koji vam je omiljeni onako cringe izvođač, ono, da je bukvalno ono teška zajebancija i da je ono, ne znam, na levelu ono FTP ili možda čak i MC Žmale, na primjer, ajde. Imate li neke tako omiljene kao... General znaš, ono... Tu i ta ekipa, ono, kako se zove nešto se disao sa General Tu? Jo, čekaj. Jo, brate, oni sa ružom, brate. Sajo gangsta, da. Da. Ali, pazi, njih dvojica su ozbiljni, brate, tako da ne može se reći da se porede tipa sa FTP-om, s ljudima koji jedu govno, brate. Da, da. Neđo, Pujo, vama. Pa mislim, ima ih toliko da mi sad ne pojavljaju. Kolibri Boys, brate. Čekaj, jesi pitao koji je omiljeni kao... Trash umetnik, ono... Da, mislim ono kao fazonu da su neki level kao zajebanci, da ne smetuju previše ozbiljno to što prave, ali opet neka doza humora i, ne znam, self-awarenessa. Pa to ne znam koga bi drugog, osim nas. Oni su tu najbolji, da. Bauk Squad isto, brate. I Bauk Squad, dobro, oni su između ostalog i sarađivali dosta, tako da. Da, to je ta ekipa, ono. Pujo, imaš ti neko? Pojma, nisam baš mnogo istraživao. Pa ne, mislim, ono kao, ajde, dobro, mislim, kad se okupimo svi urako, kao i družimo sve to, puš se, bož moj, koja kakva muzika i zajebancija i sve to, pa ono, možda ima nešto, jebi ga tu. To vi puštate, ja trpim. To je nevaj. Što znači, sad ništa ne može da mi padne na pamet. Dobro, da. Ali, ovaj... Ali ima tako dobrih stvari koja je rado slušao. Da li mislite da bi mi bilo sad, eto, pošto do ljudi, znaš, ono kao ide, neki se zabave, neki su ono dosta ozbiljni, jasno, primjer, ozbiljni, jedva čekamo ono vaš comeback, ali da li mislite da bi bilo sad vama teže da nekako napravite nešto da je jednako kvaliteta kao što je bilo petko u Lopati? Hoćeš da kažeš Tulov novi album? Polako. Pa mislim, da... bukvalno mi je to ekvivalent, znaš, ono kao, očekuješ nešto što možda
na, možda neće, možda ne, ne može da se desi, znaš, kao... Ja mislim da, da, mislim, može bude kvalitetnije, ali da li bude toliko kultno, mislim da ne može. Ne može, ja isto mislim da neće biti kultno, brat. Sve i da snimimo kao nešto sad ultra high tech, da ne znam, radimo sa, ne znam šta, u Kolibriju, brate, na 4K, mislim da, da repujemo, ne znam kakve flowe, ne, da to neće biti ni blizu. Mim, brate, kao što je bio taj pet krugova pakla. Da, ja isto mislim da ne bi bilo. Možda bi bilo isto gledano, ali ne bi bilo to, brate. Da. Mislim, ja mislim da bi bilo bolje. ja hoću da probam, jebe ga, brate, što da ne? Ajde, da, što da ne? Da, što da ne, brate. Ali šta mislite, koliko tu zapravo treba ono kao doze tog kao, ne znam ja kako bi to opisao, znaš, ono kao bukvalno... Spontanost. Nebo, onako, spontanost, hvala. Znaš, ono, koliko tu zapravo treba da imaš ono spontanost i znaš, ono, da ne razmišljaš previše? Da li bi sad, eto, sad posto toliko vremena, znaš, ono, tad možda niste toliko razmišljali o tom, sve ste spontano radili. Ali eto, sad onako kao i drugačiji prešar. Sad je prešar onako kao izbaciti nešto novo i ono kao upozoru kao jevo te, kao okej. Okay, a to je for meni nije prešar, znaš, kao... Sedi u podrum, brate, i snimi za jedan dan, drugi dan snimi spot i čao, zdravo, baci odmah, brate. Ne kažem da je to bukvalno prešer, ali onako kao u fazonu, sad vi dođete i sad, znaš, ono, da li ćeš ući onako u fazonu, ok, ulećem i bukvalno bacam neke ideje, ili će biti kao, ok, aj čekaj, sad sednemo, razmišljam, ok, ajde, sad naš Marko ima iskustva i sa produkcijom, sve to, ajde, sad ćemo pravimo neki beat i sve to. Nema, sve isto kao i pre, brate. Da. Neće biti doze uvijek. A što bi onda ponavljao to? Znaš, kao, ako će sve biti isto kao i pre, što bi onda radio opet? Ne znam, ja bi baš okrenuo ga za 360, bukvalno. Vidiš, ovdje počinje već da dolazi do nesuglasica. Da. Ovo hoće isto, ovo hoće, znaš, bolje. Slušaj, što se mene tiče, boli me kurac, okupite se, brate, kažete da hoćete, brate, i to je svoje, završena priča, brate, razumiješ, znači. Više. Da, bukvalno, nemoj samo ja da dolazim u Novi Sad, brate, dođete mi malo vamo, evo. E, zapravo, nismo nikad rekli, chat, ajde, dajte neka pitanja ovaj, za Kolibri Boys. Da, može, mislim. Chat se ugasio. Čet se ugasio. Čet se drži, brate. 26 gledaca, nikad bolje. E, a što se gledalaca tiče, pre nego što... Čekajte samo malo, pre nego što... Ti se zabagao u telefon. Kockam. Ne, nije, brate. Moram da pohvalim ekipu iz kraja, brate, pošto su ovo uradili. Ne znam koliko ćete vi vidjeti sad. Radili su grafit. Ne znam, ako vi možete da pokažete, brate. E, neko pošalji sliku u Discordu, pa će draži. Da, aj pošalji tu u Discordu. Ček, evo sad. Neko nam je bio slao zapravo na Instagramu, jel? Neko tagovao bio, Marko. Da, Mihajlo je snimio u kolima, je pustio spot Kolibri Boysa i snimio taj isti Kolibri... Bilo je dosta tih Kolibri, ajde pusti nam tu nešto. Ima i onaj kao kod mene, onaj K-Boys, na Transformatoru je stajao. Ozmi. Da, K-Boys, to mi nismo radili, mislim kao to i ne znam da li to ima veze sa Kolibri Boysom, ali baš je ono velika slučajnost za to. Ima, zato što, brate, klinci, ono sad momci održavaju tradiciju, ko što bi rekli, ovo je grafit je odradio Jensi. Pozdrav Mihajlo, bre. Sad me živo interesuje zapravo, ovo Tesla, meni deluje... tebi, Tesla. Da, vidim sad ćemo. Meni deluje da Kolibri ono kao... E, aj, Borko, pošalji mi na Viber, na Viber mi pošalji. Ovo ne mogu. Bilo gdje drugdje, samo da nije Discord, jer mi tu to mi pojebe kamera, razumeš? A pošalji ti na mail. Fuck, dobro. Htio sam da pitam, mislim, pa ja sam ovdje... kod željezničke stanice, slash ove bolnice, i baš i nema taj, ja nemam taj doživljaj ono kao kraja i okoline, da, kao što i kod vas, da onako imaš naš ono, osvanili su i grafiti, osvanili su kao i neki lor i neko društvo i neka ekipa tu. Pa zašto ste stalno dolazili kod nas? Da, doći mi do toga. Nije Igor dolazio. Pa ne, mislim, taj bager banjer. Ja sam konkretno dolazio ono tamo negdje pred tamo, početak srednje, pre kraja srednje sam zapravo ono počeo i da tamo dolazio, mislim nisam ni često dolazio, sada eto, u skorije vreme možda, ali tamo u početku, ono bukvalno kad sam prvi put došao u Kolibri, ne znam, bio sam sa
sa Maksimom, on je išao sa Drakom u razred i sa još nekim drugarima i bukao kao aj snam, aj sam, tad nisam ni znao Marka baš najbolje i tu ekipu. Dobro, čuo sam ovu priču pre par dana i presmešno je, jebate. Znači, bukvalno moj doživljaj, eto sad u ovom momentu, kao moj doživljaj i vas, pošto ono, svakoga sam upoznao onako puno osobi i svakoga na svoj način, ali bukvalno taj prvi kad sam došao u Kolibri, bilo je baš bukvalno kao, ej, sa mnom, kao idemo tamo do Kolibri i sve, tu sad ono, bukvalno, ja u fazonu. A s kim si išao, niste čuo opet? A, Maksim Mišković i sad ne znam, da to bila, bio Boćo i Jovana. Jovana, da. Ali u svakom slučaju Maksim je bio tu inicijator zato što ono Maksim... Išli smo zajedno u razred i onda on doveo tu ekipu, ono, pa da. I kao Marko, odnosno Maksim dove svoje neke budale. I u svakom slučaju mi smo došli tamo i sad kao aj tamo. Ja sam ne znam da li izašlo, ja mislim da nije izašao Kolibri Boys pespa tad. Možda jeste sad, nemojte me uzeti za reč, ali ja znam mislim da smo došli. Mislim da jeste, to je srednja škola, jeste. Niste bio pre Kolibri Boys sigurno, brat. Ali, da, izvinjavam se. Evo ga, to je to. Doći ti, Kolibri, bre, respekt za braću. Respekt za braću. I sad, ono kao, Kolibri i sve to, fazno došli tamo, ono kao, Bleze, Panci i sve to. Mislim da testu nisam tada upao, znam da je Marko bio i Puje bio. I tu nešto kao, sad će doći Neđa, ovo, ono. A Neđa na krovu došao, na krovu. Znaš, tu je taj bio moment kao fazor, Neđa. Sad Neđa tu bio kao, ne znam, nija šta, jebote, a ono Neđa na krovu kao, gde ste? A ja, prvo sad koji mi prošao kroz glavu, dobit ću batine. Ne, ono kao kuko, batine slede 100%, oj, stil se tamo, kao, ajde gore, ovo, ono. I kuko, tu smo ono gledali s vama, a ja sam bio samo u fazonu onako, što pre da odem. Da ne lažem, bilo mi je neprijatno. Usro se, pička bre, beži iz kraja bre. Usro se, beži iz kraja bre. Ono, došao sam tamo, ono, bukvalno ja nisam dalje otišao, ne znam, od Đurjače škole, od prilike, to mi je najdalje što sam ja otišao u životu, evo te. Dalje od centra nisam nikad išao, ono, tamo kod vas mi je bilo baš ono, sve, dobro došao, lažem. Tamo, ono, dom zdravlja zapravo, tamo imam rodbinu, tamo sam bio. To mi je bilo najdalje što sam otišao u životu. Koji dom zdravlja? To je medicina rada, već. Medicina rada, bre, kakav dom zdravlja. Medicina rada, ja se vidim. Odnosno, ovaj, Sinalko teren, je li tamo Sinalko teren? Sinalko teren, napred. Ali imaš kod medicine teren, bre, metalne mrežice i dole pravi. Da. Lepuje Kolibri, bre. Malo menjamo la je, brad. Ma da, ono, mislim, svi ste bili onako kao, kako god sam se upoznao, svi ste bili kao nekom ludom tripu, šta već, ono, Puje me jako, tamo kad sam sklizno. Ne smijem da povrlo. Puje me tamo jako kad sam ja sklizao, ono, bio, ne znam, jednom u gradu, na sneposteži. Jako, Puje tebe više put. Šta si rekao, Pujo? Zaboravio sam. Zaboravio sam. Odvaljen je koš kod medicine, nema više mrežica metalna. Rip metalna mrežica. Sve ove nove generacije, ništa im nije sveto, bre. Majke mi, brate. Ja sećam se da smo Neđa, Draško, Tesla i ja trebali igramo D&D u Kolibriju, na kraju smo samo Draško i Tesla i ja igrali D&D u Kolibriju. Jedna sesija, čovječ. Jedna sesija. To je bio prvi moj D&D. Da. Inače, ovo ne znaju mnogi, ali Kolibri Boys 5 krugova pakla ima extended verziju, koja nikad nije izbačena. Čak ni ja ne znam za to i vi ste mi obećali 500 puta da ću mi pokazati. Trebao sam danas da pokažem extended verziju. Danas da. Bukvalno sam preko Team Viewera sa mamom komunicirao da uđem na stari komp da izvadim i pošaljem sebi folder stari i pošaljem pogrešan folder, brate. A zašto nisi probao opet? Zato što je bilo 20 minuta pred Steam. Bukvalno sam bio, ajde ovo da izmontiram i kao, oh fuck, kao ne, ovo nije ovo, brat. Totalno neki pogrešan, ono. Ali ne, znači morate da mi se iskupite za to, brat. Ja to moram da vidim, brat. Objavit ćemo, brate, Kolibri Boys Extended. Ali eto, generalno mesto gdje sam ja sve vas ono kao, ajde, kažem, zvanično upoznam, bi trebalo bude Infinity, evo ti.
Oh, Infinity, da, Infinity, odnosno Nena, ajde, nekim je to Nena i sve to, ali Cup Infinity to je bilo onako epicentar okupljanja, epicentar upoznavanja i epicentar svega i svačega. Tu gde se šljam okuplja. Legende, legende. Nema koja tu dolazi. Kaže, samo sa Patreon extended verzija, brad. Može. Ne može, zašto priča? Ko se to čuo pozna? Coj. Ne, kod Aca neko priča. Aha, kod Aca. Acus, ti si malo zone outova, spavaš? Ajde, ja svako hoću da pitam nešto vezano za vaš doživljaj Infinitija, pošto to onako kultno mesto u gradu. Acu, aj ti prvi, evo te. Kako je to tvoj doživljaj Infinitija? Ili imaš lepo... Brate, ja sam u Infinitija. Neđe, ja smo u Infinitija odlazili, brate, još dok je bila Nena, brate. Mi smo i otvorili taj kafeć, on kad se otvorio, brate, mi smo krenuli, brate. Pa dobro, i svi smo generalno. Svi, do duše, da, svi. Izlazite sutra, a? Aja, biti malo nenuška, a? Ma kak? Što? Impost. Ja već ne idem. A vidim, dobro svi, nikom se ne ide više tamo. A djede, idem jebote na onom TV-u i dalje ide isti spotom, znači... Da, tamo je vreme stalo, bukvalno tamo je vreme stalo, tamo kad uđeš, ono šopite 2012. Uf, uleti klizmeć. Kolibri boys. Kolibri boys, da. I ovaj, kako se zove ovi, Varorogeni isto, oni pušti svoje spotove, evo tamo, vlasnici Infinity, oni pušti njih. Da. Ali da, eto da, mislim, nastavljati, ne znam, koji već želiš da odreš za taj lokal i za to mesto. Znam šta bi dodao, brate, tamo je bilo svega i svačega, idiohurac, ono je stvarno, mislim, kako da kažem, draga rupčaga, brate, ono, od najgorih upijanja do tuče i ne znam ja čega svega bilo, jebote, ono je... Bilo je svirke jedno vreme, jebote, zar ne? Prvih dve godine možda. Bilo je svega, ne samo svirki, nego i rap nastupa i svega je bilo, brate, sve će se do svega. Do duše i jasno. Tole i Devlost. Yes. Tako da, šta znam, okej je to, brate, mesto za otići popit pivo ispred. da, nema boljeg mesta no, za brate, popiti pivo ispred. Ili kod WC-a, brate, ili znači, WC-a. Znači, WC, tamo, u WC-a. Nije, nema više, WC nema više tu čar. Nema više, nema da meni Draška da prodajemo regasto, naravno da nema čari. Ali nema kad... više, brate, ni neđe da snima ove što upadnu u WC. Ne, nećemo to, brate, no, brate. Family friendly ovaj, kako se zove stream, koliko ćemo. Ja se sećam njega, brate, kako sedi na tom zidiću i sve se, ovako drži telefon, brate. Ali, brate, jedino što je pobedilo to veče je izlazak te osobe i aplauz. Da, To je, brate, bilo kao vrh svega i ovo. I u Bože, kakav treš. E, ali krenuo sam da kažem, nema boljeg mesta što je neko rekao za ti co, što si rekao za popiti pivo ispred. Znači, kad odeš iza to lokala sa strane, kad sediš, to je kao James Silent Bob, kad se naslone na ono drugo. Da, nema boljeg da ide nego to, brate. Bukvalno isti vibe. I kad odeš tamo sad, naći ćeš neko ko je bio tu pre 12 godina i koji će pričati istu tu priču kao pre 12 godina. Sad smo mi ti koji dolaze da pričaju, razumije, Daško. Ne, hvala, brate, ne znaš. Ali ono sad odeš tamo i prosto ti nekako neprijatno što si unutra, jevi ga. Što je Aca rekao, jevi ga, znaš, onda samo da uzmeš pivo i iziš napolje, što pre. Pa bukvalno, brate. Ali ono prvenstvo... Pa prvenstvo si tamo idu zato što je jeftino piće, da se razumemo i dan danas ja mislim da je tu najjeftinije piće u gradu. Jeste. Možda ne, najbolje, ali... Oni mogu komotno to preko leta da zatvore, da ne može unutra se uđe i sa onih stepenica da prodaju kao štand, brate, samo prođe. A tako su prodavali za koronu? Pa da, bilo je tako. Zapravo ja imam pitanje za tebe, Aca. Ti si roko boks ranije, to se sjećam kad smo bili Kolibri Boys, ti bio ono faca bokserska ono, i ne, bilo je samo da se ne zamereš Aci, even, ono, to je bilo. Rokali su oni i mene. Šta je, koji imaš trofeje tu, brad? Pa imam samo jedan ovi.
Ja. Drugi je, drugi je dao, brate. Dao je svoje. Sam podijelio sve, brate. Braći se. Dok si stigao, brate, sa boksom? Šta je to bilo? Bio sam, brate, pa bio sam jedno vrijeme, kako se zove, mislim, jedno 3-4-5 godina sam bio u reprezentaciji. Bio sam na evropskom, brate, peti. Trebao sam bio da pređem u Zvezdu, brate, jedno dva puta. Sjećam se toga, brate. Pa da, jednom nisam teo, brate, jer sam bio balavander, brate, a drugi put kad sam teo jebi ga okolnosti kluba mi nisu dozvolili i onda sam rekao sad neću ni da treniram više i jebi ga. Jebi te, Kenji. I ukrenuo se alkohol. Lado si bio, brate, peti na evropskom, a? Pa da, izgubio od Rusa, brate, u ono borbi za bronzu, ne znam, nija, brate, za sigurno bronzu, brate. Aha. Rusi, majko im jebim. Koji komentar na kraju? Idemo ono politički. Nemoj. Zajedno smo izbjegavamo to, brate. Zajedno mi izbjegavamo to. Brat, treba da pitaš, Igore, sad sam ja malo voditelj, Igor, treba da pitaš gde su i šta rade, vrate, svakog pojedinačno, ja mislim. Ja, pa čekaj, polako. Prošlo je 12 godina, pa čekaj polako, ono, masa se razišla, ono. Pa nek se rade, ja. Meni lepo da pričam s vama ovako iz... Ju, ima tu još da se pokrije, daj nam odmah na kraj, brate, ono kao hoćeš da nas ovako razrešiš, jebote, i kao ajde. Hoćemo, ne, brate, ja ko je njemu dao sad da on vodi intervju koji djao... Pa vidiš da Igor ćuti, brate, pitao 4 pitanja i čao. Da, ma evo ga sad. Stalno ste tura, ej, tako ste tura i kad smo snimali pesmu, vrati. Jesu, vrati, uvijek. Smeću sve, ali dobro, jer bi mora neko da bude takav, jer bi onda na kraju ne bila nikad pesma, evo, tako ćemo reći. Ja, ajde, uključi malo, uključi puju malo, samo malo. Ali to je bilo, to je zapravo jedno pitanje koje sam spremio iz vas, koji je zapravo tu bio onako kao najveći, ono, koji je najviše gurao zapravo tu, kao ajde, dobro znam da je Aca bio ono kao neđo, ono nagovorio da uđe u rap i da se bavi muzikom, ali konkretno da se uradi pesme za ovaj pet. Ja mislim Coja, jel? Coja i Draško. Nije Draškić teo toliko za... Nije, to kad je Kolibri Boys trebao, brate, to smo ja i ti neđo onda potencirali. Pa manje, da. Tako, da, za Kolibri Boys, da. Ja sam miksa ta sranja, ono... Da, on je jedin. Ej, našao sam tu pesmu, brate. Dobro, nećemo je slušati. Jako je lošo, brate. Daj, ajde, daj nešto da čujemo, jebote bog. Mislim smo u jednom momentu, zapravo ćemo i pustiti ove pet krugova pakla, tako da... A to, ali Extended, to svi znaju, ajmo da puštimo to. Extended nešto masno ovako iz prošlosti. Nemam pojma, brate, nemam, sad ću ti naći šta ja imam od... Foto, pazi, ja sam zapravo, ovaj, kako se zove, jedin spot koji sam ja našao, Aco tebe, Duno Uno in the Auto Uno. Jeste. A, da. To je prva stvar koju sam ja čuo od vas, i to davno još, ali nikad nisam mogao... Šta je svoj imao da znaš da smo muziku išla, brate? Pa da, ali ko je pravio tu muziku, jebote, to me interesuje, kao, da ste to vi pravili... To je, ako se ne moram... Ako se ne varam, to je neki Dejšin, brate, beat. I vi ste samo tako kao snimili sebe u auto i kao... Pa da, kao, nećemo kao ništa, ovo će bude samo tako kao jedan je govan. Pa dobro, nije loše, bilo je u redu. Tekst je dobar bio, brate. Čekaj, ajde pustimo to, brate, poslušamo svi. Ajde. Taj spot. Zapravo ima ono kao, bukvalno, imate vi nešto teksta tu jebi na početku. Nemamo, imamo, brate, samo kao, ej, gle kakav sam disk našao Duno Uno i kao ubacimo ga i onda tako izdrkavamo se, moj stric drža neki auto otpad tu pored, brate, mi našli Auto Uno i kao, aj snimimo tu spot, kao, ajde, brate, uši tu, brate, i tako skakali kod debili. A dobro, mislim, ono kao, bukvalno imate neki storyline, imate neku priču, jebiga, nije to samo onako kao, eto, iz vedra neba, nego ima neki, znaš, ono, nešto se dešava, jebiga, kao i za pet krugova pakla, jebiga, vi ste to onako... Okay, pet krugova onako... pakla je malo mnogo veći čar, brate, nego ovo. A da, ali ono... Ovo je više, ono, debili ste. Gledali ste neku priču da uvete, jer zapravo ono spot preko pet krugova pakla ima ono kao ceo lore, celu priču, znaš, neko nešto se dešava, jebiga. A, da. I sasvim nesvesno ste napravili na kraju da to ispade kao neka ono. Koga sam izostavio, Igora? Šta radiš? Ko me jebe, brate? I ne moram, mislim gledao koliko. Već su me gledali ljudi koliko puta.
Da, čekaj, ali neće biti zvuka. Pričaj ti, Igor, još malo, samo da ja namestim. Na šta bismo mogli, na šta bismo mogli da se dotaknemo? Preteče svega. A to je... Znaš šta ja mislim? Aj, no, no. Ovo je teški blast from the past, jebote. A, ne zvukala ovo. Neđina garaža. Da, jo, fucking hell, Neđina garaža. To ja imam i sliku. Ja imam sliku, Dušan Ostojić i Pujo. Dušan Ostojić seče, seče karte, a Pujo drži, ako se ne varam. Kako ste zorganizovali sedeljke kod njega? Šta ste ljudi da podeli? Znači, to je bilo... Da, da. Ajde, pričaj malo, ti si tad bio malo stari, pa se bolje sećaš, jel? Ja se ne sećam tu, koja je to godina bila? To da je... Leli kod tebe, Bure, u garaži. To je bilo 2009. brate, 2008. jebote. Tako nešto. I pošto je bilo, pošto je bilo ladno i nismo mogli da blejmo na Kolibriju, nemam pojma, ja sam došao kao fazon, ajmo blejmo, brate, kod mene u garažu. Tako neki fazon. I onda sam kao ajde, i donesemo 100 iz sa terase, Buraz i cepaj, pikali karte, razumiješ. Bio je tamo, tamo neki kauč, pa se tu blejeli. Bio neki šanka, brate, to se sećam isto. Šank, da, to i dan danas tamo, da. Bio je šank i ja mislim da zato smo mi blejeli, brate, u podrumu, brate, ako se ne varam. Jer je od to dan bilo. Bilo jako hladno. To je bio, da, i kao, fazno je bio, idemo tamo, blejemo i pikamo karte, brate, to je to. Neđina garaža, vreme... Da se sećam da su hteli da snimamo emisiju Neđine garaža, brate. Jeste, jeste, to bi bilo predvijek podcasta, jeste, od prilike. Jeste, brate. Nije kasno. Da, to sad, sad treba. Ali pored što bi to bilo, brate, među prvim podcastima koji su nastali, jebate, to tad niko nije radio, jebate. Niko, ne, to nije niko ne znao. Trebao da smišlja pitanja, brate, i da se snima to. Jevote, Jole je trebao snimati. Bore, a što je najgore jeste, brate, tako, razumiješ, što je, ja mislim da je Draško, brate, da smo mi prošle godine blejeli, i to u Galackoj, ako se ne varam, u ovaj, da je Draško rekao kao, pazom, Kolibri Boys je bio u suštini preteča svega, brate. Da, i, da. Što je najgore, to je istina, i ovaj, koliko god sad, znaš, to smiješno zvučalo, pazi, ja to ti, taj Neđina garaža, da sad kažeš da smo uzeli, da smo imali podcast, i sve to što smo mi u Kolibriju, brate, moji pevali, to danas svi repuju, brate, razumiješ, svi da. To bacaju danas. I sad, znaš, kao, ja mislim da je razlika u internetu, znaš, kao da je masa navika jeste, sad na gluposti, i tada je to bilo, jao, sramota, jao, gle, ovi klinci, bio cringe, brate, da. Jao, gle, ovi klinci, kako ti uzimaš drogu, a imaš 15 godina, kao, brate, kako ne kontaš da je zajebancija, znaš, kao, to se tada, sad svi razumeju, ja mislim da je to razlika, ono, i da sad, ono, dozvoljavaju ljudima da to rade, jednostavno, ono. Ili je publicitet, naravno. 15 godina napiše, brate, da se drogira i ne znam ti nija šta, ono. Al, i pelo tome. Neđe rekli kao to, to je spisali komentare, kao, jao, ti znaš kakva je droga, ti znaš šta je dope, kao ovo, ono, srola i western i te stvari. Niko nije pitao, glava je ubija ljude, znaš, kao, ti ubijaš ljude. Znaš, da. Nego, jedina stvar, ti znaš. Znam i da su za Puj pisali, kao, godinama pijem lekove za smirenje, a kao, a ima 14 godina. A ne shvataju, brate, da je veća sramota što ti, ono, matori seronja, sediš na internetu i komentari, i pljuješ po klincu, ono, nego to što... Muraz, u to vreme su svi pili bromazak, brate. U to vreme su svi pili bromazak, kogod je bio mator. Tako da, znaš, on. Ja mislim da je to samo bio više hate prema nama, zašto kao, ko vama daje za pravo, razumeš da vi to radite i kao vi sad imate toliko viewsa, brate. Yes, da, yes. Sad još nije ni postao. Ej, aj pogledamo ovaj spot, a? Ajde, baci ga, brate, neko je čupio. E, da, i vama moram da šerujem. Čekaj sekund. Ne moraš, gledam spot, gledam stream. Ali ne, kasnije će ti. Čekaj. Na Discordu, pa šta možeš misliti, brate. Promenit ću, čekaj, na Duno Uno, evo ga gole. A ne moraš da gledaš sebe, šta te briga. Evo ga. Ajde, kaži Duno Uno. Ovo mi brat, ovo mi burazir od strica, brat. Da, ja bio Bože mali, je. Prodrš, Uno. Prodrš. Jače. Opa. Duno Uno. Bravo. Tu podrebi. Da? Ali ovo, na ovo sve, ne, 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 ne,
dobio, ej, muzikica je vrhunska. Brate, brate, Roxy je imao još dredove. Da. Dredove, da, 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 da. Čak sam im zasigurao. Slušaj pesmu. Oni više. I pusti je telefon. Mislim, ja sad kad pričam o tome, Rox je bio u IPZ. Mislim. Da, da, da. A dobra je muzika, je. A gde je, druže, dobro? A ovo ti je, ovo ti je zapravo intro ovaj Maradona, jebote, život je jedna tombola. Život je jedna tombola. Da, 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 da. Da sam Maradona, ja tomboliru kao on. A koji traži, da odlično vrati. A brutalo je, vrati. Ko, ovu godinu? 2010. Nije, ovo je 2013. 12. Nije, Burez, ja sad već imam pre 10 godina, 12. Vi ste ovu pre broda mogu, brate, radili, brate, imanje. Nije, tu, ne. Tako, 12. 12, 12. Pre 10 godina foto video. Da, da, ja sam 14. otišao, jesu. Hvala Roka, brate, praši Omega. Da, pa to to. Da, ovaj sam uđemo u kole. Ima. Trebali smo prvo pesmu da uradimo, brate. Ali na kraju ništa od toga. Ili imate još neke spotove možda? Mislim da ne. Ne, nemamo, nemamo. Imaju oni, brate, ono, ali mi ne. Da, da. Ovo je snimljeno ili gde? Pa kako? Ne. Kući, znaš ti, stric imao, brate. Neki, brate, autootpad. Vidim, kako lupaš, brate. Kakav vibe, brate. Niste morali da repujete nikad, brate. Da, znaš te, brate, sam ti znaš. To mi je to bilo kako mi se čuo prvi put, ovo kao fan, jevo da ovo kao ovo imao da napravimo što se taj izgleda ruči kao. Pa da. Što maši kamer. Mora da ga probije. Ovo je ti ovo sve, to ovo ne. Još tu drži kao je. Šta je, to je to, kao niste imali nikakav trap, ništa, a? Jel, trap, rap. Ovo je jako dobro. Jako dobro, brate. Hoćemo slušamo još nekih naših starih stvari, a? Pusti. Goj. Sada pustim. Pusti Kolibri Boj. Kolibri Boys smo slušali već. Hotliners. Ma Hotliners je. Gang Boo. Može Dravinci featuring Mr. Muscle, opasni reper je. E, da. Da. Pazi ovo, Discrimin Otmena koalicije, what the fuck? To je ali neki lik, brate. Da, da, neki. Evo, opasni reper. Pazi, ovo je moje Dravinci. Dravinci. Pazi font, ovo je žuti, jebate, ko je ludilo. Daj čujem, moj puin, brate. Evo ono što smo pričali sa Cartoon Network, brate. Joj, bot, ja sam ovo zaboravio da postoji. Ovo je jako dobro. Te, ćeš zaboraviti, brate. Da, i Muskola repuje na refrenu, brate. Možeš da pojačaš malo muziju? Možeš ti da pojačaš kod sebe, brate. Ne mogu. Ima tu negdje odpuno. Ovdje već sam poprilio se glasno. Ne su im rime koje greju kao boiler. Svaki ratuje rimama kao da je Ares. Jer to su ti brate, crazy hotliners. Oni nose treše samo crne boje. Spretna su im rime koje greju kao boiler. Svaki ratuje rimama kao da je Ares. Jer to su ti brate, crazy hotliners. Zatvoru sam brate i utorpijam rešetke. Tu sam brate dosper, pucao sam metke. Sad radim skorpijom što mi dao ćale. I hvala vratu mandarku što mi čuva ćale. Pobego iz zatvora, sasvim noćna smena, jer koristimo šampon, glave i ramena. Wash and go nam ne ide uz zonfa, jak sam sa utokom i strok sam kao profa. Vozi se na bajku jer škola je na štrajku, ja sam gangster rapper, ne slušam cajtu. Imam kapa treše, imam remak stajku, svakog dana pucam brate ko u kantar strajku. Ja sam glavni baja, pravo sa Balkana, gangster afla rap, nam je jača strana. Iako smo okrutni cure, vole moju priču i da sam najjači na koncertima viču. Oni nosi treše. Samo
samo crne boje, skladi su ime ime koje greju kao boiler. Svaki ratuje rimama kao da je Ares, jer to su ti brate, crazy hotliners. Oni nose treše, samo crne boje, skladi su ime ime koje greju kao boiler. Svaki ratuje rimama kao da je Ares, jer to su ti brate, crazy hotliners. Dobro sam detinjstvo imao, ali život sam se mnogo cimao. Neću sada o tome da vam puno pričam, jer moj gangsta life je previše ličan. Sa utokom u džepu, šetam se gradom, tako ti je to kad te nazovu estradom. Kikini zbog mene, avioni sleću, moja gangsta pored da vam prodam neću. S bratom dramu, klub pravim u vas, zinu su svi ko da je ušao duba. Kolo kluba podobro je nema iskustva, čekujemo tompu sedim izlazi iz usta. Resto the people su neke zgodne žene, sisi idu peta, pući će mi vene. Zašto da mi pare sa tako, magija vode, nisam zaboravio. Ujako inače nikad ne bi sve. E, ali... Ovo je jako blizu. Najjačim je line. Zinuli, u klub pravim upad, zinuli su svi ko da je ušao Tupak. Tupak gaja. Gotovo, kraj, gasi sve, brat. Znači, kukulo... Pojo ima jako zanimljiv način repolja, brat. Pojo, ko ti je bio inspiracija za stil? Ti si mi bio inspiracija. Tupak. Da, da. Tupak. Ja se sećam, ja sam napisao... Ne, opasne repere, molim. Ja sam ovaj refren napisao, ali nikad ga ne bi tako odrepao. I valjda je i Muskolo znao da ja to nikad ne bi tako odrepao. I on rekao, ej, matori, daj ja ću da pevam refren. Ja kažem, što? Kao, ne, ja ću refren. Rekao, aj dobro, kao do jaja, kao imamo featuring, ono. I odrepao ga 10 puta bolje nego što bi ja ikad. Znaš, kao, uopšte mi ne bi palo na pamet, tako je takav flow, mislim, kao. E, a Draško, a gdje je tvoja pesma, Buraz? Ja bih volio da čujem Češac za muda, brate moj. Aja! To ću morati da iskopam, Češac za muda, to... negdje mi na kompu, brate. You had one job, brate. Ja imao sam, brate, ceo i skit kao Top Shop sam nešto, ja sam imao, to je jako, ono, mračno. To je dosta fazano ovih, kako se zove, bad kopija, pošto oni isto imali tako te neke segmente, ono, kao... E, da, pa da, to je inspiracija. To je tad bilo in, jevi. Da, to je tad bila inspiracija. Mislim, generalno, ti kad pogledaš i Snoop Dogg, ono, te rane stvari što je radio sa spotovima, ti imaš, ono, 3 minuta repovanja i 8 minuta, ono, intro video, ono. Jeste. Mislim, ono, to je zapravo, ono, kao, svi ti, ajde kažem, najbolji rap album i najinteresantniji zapravo rap album su oni koji imaju priču zapravo, koji imaju nešto osmišljeno iza toga. I ono, bukvalno kad imaš te segmente, iako znaš, on neko bi pomislio kao da je to možda filler, bespotrebni, ali opet dodaje neki šar, ne, neki vibe daje. Znaš, ono i dan danas, ono, sećam se, ne znam, kom to album od Bad Copy, ali ono kao imaš 0, 6, 4, 1, 7, 9, 2, 0, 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
Oni su tad snimali skitove za kuću velikog smrada. I onda su otišli u kuću velikog brata, ono tipa dve godine kasnije. Šta ih boli u dobre pare. Da. Uzeli odlične pare. Odlične pare su uzeli, brate. To im je, to ih je lansiralo, brate. Da. Hoćemo da rokamo ovo, a? I'm Pressure to Muda je, brate, po meni jedna od najkreativnijih stvari koja je nastala, brate, na ovim prostorima. Da, da, da. Kad, je, god je, kad god ti je nezgodno da se češ... Zato vam kažem, kao kad će kompilacije, morate izbaciti kompilaciju, pa makar oro kao jebiga. Ne znam, brate, morat ću da nađem češnju za muda. Ja, brate, ja kažem da se treba da se izbaci album, razumiješ, a ne samo kompilacija. Ne, inače, inače, fun fact, ja sam imao solo nastup u Hrvatskoj, brate. Naravno, ti si sve imao u Hrvatskoj. I da, bure, sve u Hrvatskoj. Ja ne mogu da verujem da on ima 28 godina i da nas i dalje laže. Tako je, zašto nas laže? Ej, imao sam trigger rent na osnovu toga, brate, nemojte. Ali ja moram, ja moram. Nemojte drugog voditi. Ja sam dođe u Srbiju kao nešto, on prodeo, šta je on radio? Ali sad, Buraz, sad je vreme da mu kažemo za dugovečnu tajnu. Baš sam teo tebi. Nikad nismo rekli. Znači, Burez, sećaš ti Draško, vrate, kad smo mi, brate, pravili deal, ko će da poljubi najružniju devojku, brate, u gradu? Dobro. Nije najružniju devojku. Ili, nego smo devojku, ne. To je sve bilo fake. To je bilo sve fake.
To je random, random smo, kako se zove, određivali mjesec dana, kao imaš da smuvaš ribu koju ti mi odredim. Ne, seri, trolovali ste mi sve vreme, samo da bi ja ono završio sa, neću da kažem s kim. Ali da, Bure, niko na kraju nije odradio. U Hrvatsku niko nije to odradio i samo si ti kupio gajbu piva, vrati. Mamo vam jebe. Evo, ekskluzivno na trešnji. Nema veze, bar smo popili pivo, jebe. Da, jeste, jebote. Bog, ja sećam da je neko, onoj osobi koji sam ja trebao da smu, neko je to njoj rekao, druže, on se nadrkala na mene, ja nikad nisam upoznao nju, da, ali se ona nadrkala na mene, vrati. Baš smo bili retardirani, bili smo retardirani. Jeste, on je kupio gajbu piva. On je jedini kupio gajbu piva. Ej, ja sam jedini true. I sad vi mene zajebavate što se ja jedini ispod čovjek ovdje, a? Aj, o tome da pričamo malo, a? Ne, to mi lažeš, kad već lažeš, pa ajde da ti mi kažemo šta smo slagali. Devre, posti pesmu. Ajde. Kaj klik, the number one producer in the motherfucking planet. I took 6 months off, now I'm back up in this bitch. Usta do hrano i obuko sam maju. Otišao da se malo opustim u kraju. Tamo sam se prisjećao šta je bilo juče. Puno piva, rakije i neke scene vruće. Sada se prisjećam, ovako priča beše. Koji krenču da i markirane treše. Prazna mi je čaša, daj još jedan doliv. I menjaj pesmu, od ove dobit ću proliv. Presto sam sa rimama, sada peglu bacam. I više nisam reper, sad sam krimi faca. Pijan skače nizan ritma, idem leva desna finta. Ode sva kinta. Pevam nisam vita, koliko sam pio, brate, sve mi se manta. Mešao sam piće, vodka plus fanta. Neke vrele cice, sad me zovu napolje. Čule su da u kraju ja jebem najbolje. Idemo dalje, nastavljamo strava. Malo je odlično, broj, brate, neka slatka rava. Šta sve učini meni ovaj alkohol? Muskulo ti nastavi, ja pao sam na sto. U našem kraju, svi nas, brate, znaju. Čekaj, super mi je što kaže muskulo ti nastavi. I onda ja ovaj da refren. Mora da uzme. To je to kao, Igore, aj ti vodiš trešnju. Ovaj, samo ja da kažem, imam... samo da dodam, daš još za kraj. Ajde, pusti. Smo opasni, živimo u raju. Oko vrata Kajle, sija samo tozla. Pije se pivo i domaća loza. U našem kraju, svi nas, brate, znaju. Reperi smo opasni, živimo u raju. Zakazani nastupi po cijeloj Evropi. Draško iskulira i popi jedno vopi. Ustao sam jako rano, mamu ranku dupe. Pola noći ležao sam ja u parku pored klupe. Jer još jednu noć, svi smo pili kao stoke, vina, piva, rakije i neke čudne votke. Svirali su Jašel Halid, Lepa Brena, Mitar Mirić, masa pada u trans kad je zapevo i Mile Kitić. Uz takvu atmosferu nestane nam svaka briga. Sa nama, brate, svi provodi su prva liga. Davljenje u alkoholu, to je naš hobi. Koliko mi popijemo, drugi ne bi mogli. Da Vinci i ja, sada glavni smo u kraju. Drugi reon, brate moji, to već svi znaju. Na domaćoj sceni, svima smo idoli. Mi smo kao neki dobro poznati foltroni. Gde god da odemo, poznate smo face. Ribe jedva čekaju, bruzna nam bace. Skidaju majice, autograme traže. Potpisi na sise i sve odmah vlaže. Poznati reperi, poznati šmekeri. Dobro poznati u svem, ali nikako fejkeri. U našem kraju svi nas brate matari znaju. Preludilo. Đone, izvadi krst, molim te, brate. Ide krst. No, ide krst, poljubi ga za mene. Ja, jeste, ja sam to od tebe uzeo, da. Da. Ali, ja, znači se ostaje ta bad copy inspiracija, taj neki bad copy vibe, ovaj. Pa da, mislim, to kogo se zajebavao je bio inspirisan na Nigrutinom bad copy. Ali to je zanimljivo, zato što kao bad copy se zajebavao, ali svi koji su kao ljudi, svi su kao pravili parodiju na to, što onako bukval ti dođe od prilike kod da si, znaš ono kako možeš napraviti parodiju na nešto, to je već ono kao zajebavac. Što je već parodija, da. Da, znaš, to je baš ovaj, zanimljivo. Ovaj, ćemo da puštamo još neku pesmu, jebote. Daj, ajde da rokamo, sad je zanimljivo. Daj, ovaj, sad ovaj, kako se zove, čekaj, koju pesmu? Imam neku, zašto im dva puta opasni reperi na listi? Zašto si jako opet? Zašto si jako opasni? Daj, Jimmy R. Bojan Mac Maroki uvijek može bolje. Ne, na šta pusti, brate? Da, ajde. Reci, pusti, brate, Stole, Rox i Jimmy. Daj.
ovo nije dobro. Probi Dunu Uno, brat, probi Dunu Uno Stole. Ili možda YouTube kanal da... Sad ćemo da imamo. Dunu Uno Stole, The Real Rocks. To. Zezanje do bola. Clubbing, brate. O klubu ćeš me naći samo ispod sto. Samo ispod nastavlja. Sima Bog te jebo, tresem se kog rana. Krakulić u cirkam ispred market sada. 200 kiti ti uču ga, ne dam ja tih para. Još u furda iskeširam pa nisam pao s Marsa. Te je ta elita da postavim dinamita. U džepu neka sića da skontam da rivam. Biće valjda što ne, javio je Coja. Kaže da je bolja nego kao onda. Uf, jedva čekam da zapucam od sonda. Još ne bi izašao jer se nisam masno. Znam šta me čeka kad izađem do grada. Ako mene startuju u crnču ge iz kraja. Izvište gospodo, skupila se bagra. Malo je bit, onako preteran. Ali, to je trash beat, ali ono se ostalo... Ne trash beat, priče. Zanimljivo kako su i Rox i Stole jako inspirisani Nigrutinom, ono, i dele jednu trasu. Ako je to, ono, Nigrutin je otvorio vrata, ono, za razne stvari, ono. Idemo to, ja. Šta špić, šta špić. Koga baštam? Došto dva ortaka pa je bilo da se riva. I opet otkinu do bola, pali s postola. Probudio se ispred pandurskih kola. Ulao sam neke ribe, nisu bile mlade. Roji se svidele, al Stole tu se gade. Meni je sve jedno jer sve su cure mice. Ajde malo derani da im poderem u pice. To je madafaka, Stole madafaka. I Roha madafaka, madafakin madafaka. Kad se pojavim u gradu, svaka cura sa mnom, stanka se za džaba. Brate, ide trešna kompilacija, brate, moram... Ja, ja. Jel ima još? Aco, jel ima još? To je album, brat. Ne, rekao, jel ima još od pesme kao rapovanje, nema. Ne. A, ko radio muziku za ovac? Dejša je radio, brate, i produkciju i sve živo, brate. Pa imali smo mi, kupili smo mi, bili full opremu, brate, i studio i sve. Mislim, oni dalje to koriste, brate, samo smo mi batali to. Da. E, zapravo, evo, imamo dobro pitanje. 1200 evra otprilike dali za opremu, brate. Ludilo je, evo. Imamo zapravo dojave pitanje, pošto Borko svaki stream, mi kad pitamo ono u chatu, e, kao imaš pitanje za gosta, on pita koja ti je go to porno glumica. Pa sad da pitamo, evo, prvo Borka. Borko, koja ti je go to porno glumica? Borko, pričaj! Evo, ne možeš ti sad tako protiv mene, koji djavo? Reverse card, brate, trap card. Ja ga podržavam, brate. Idemo redom, ajde. E, gledaj što još ugasio muziku, jebo. Ajde, da čujemo, brate. Jebo, da, sad me sad...
imaš Buros kalendar, majmune, jedan pratiš Fashion TV, jesi ti normalan, brate. A tako kao ja. Znači, brate. Sramota me. Da, brate. Ako možeš samo da ne budi tijepo vulgarni, pošto mi je devojka to, brate. Šta, sam je kutiva. Acki, ne moraš Tesla, ne moraš da objašnjavaš zašto ti je, brate. Mislim, ozbiljno, nemam go to. A što se? To je sis, nema, brate. Nemam jednu osobu. Znači, nemam ti je jedan loš čovjek, brate. Daj top 5. Imam tip, ali nemam osobu. Daj top 5. Znači, nabroj 5. Nema, bukvalno ne... Ti koji postavljaš to pitanje, svaki put ti sad moraš da odgovaraš. A šta misliš zašto postavljam? Ajde. Ajde, evo, najgori lik, bukvalno kaže Zlatko si najgori lik. Ne. Bukvalno si najgori lik je, znači... Dok je plavušem, onako okej, zgodna mene. A dobro daj neku plavušu. Ja, kao... Koja je zgodna plavuša? Zamisli, kao koji ti je tip žene zgodna plavuša? Šta si ti jebat breza vude? Bilo ko od gosti odgovorio tako kao ti bi krenuo da spamuješ tako. Čekaj, ajde, sad ću naći. Ajde, jebate, pogledaj u dupe ko istini u oči, brate, odgovori na pitanje. Bukvalno. Samo kaži ass to mouth, brate. Ass to mouth, da. You never go ass to mouth. Koji ti obiljeni gači glumac? Samo jedan gleda. Čekaj. Pa jedan, ali ima tu dosta glumaca, evo koji mogu ti budu omljeni. Evo, u prvih ovih 10 rekao bi ovo Luxury Girl. Eto, nek bude. Laaa, izvini. Dobro, nema veze, odgovorio je. Dobro. A što je Luxury Girl? Zašto je dobro plavuša? Zato što je Luxury Girl. Vrati, šta ti nije jasno. Znači, bukvalno izmislio je to sad. Ne postoji ta riječ. Ali bukvalno, brate. Bukvalno, kao šta mi se... Kod je upisao kako mu se devojka dopada? Luxury devojka. Pa sve poruglumi su luxury. Da, za mene, da. Pujo. A Pujo onako iz listava notes, vrati. A ne, ti, razumem Teslu donekle, teško je ono, vezati se samo za jednu, kad je to neki... Emotivno si, znaš što je teško, emotivno nije život, jedna porno glumica. Pa, bukvalno, sad mi znaš to mene da te rećeš, koji djav. Dobro, ajde, svačno. Ja zaboravim što ti ima zvajma, kamo li on? Tako. Da. Dobro, ajde Pujo, ti ćeš da eskiviraš, okej. Ne, što sad tako? Zato što ti postavljaš pitanje, ti ne možeš. Što ti smaraš tim pitanje? Jebote bog, i sad ja sam morao da odgovorim, onda eskiviram, to nije u redu. Aco, ćeš i ti da eskiviraš zbog devojke ili... Neću. Ne, zove, ja ne gledam to, brate, u stvari, i kad gledam, brate, ja ugledam. Na kraju ili neće, brate, mene zanima samo da li je to, znaš, ljubav ili šta je. Istinska ljubav, da. Uđe mi je najjači, neće tako sedi, drži ruku u oku preko usti kao je. Neće se da pukne, jedno čeka da kaže, brate. Neće da ćuti, brate, neće ništa da kaže, brate. Kako kulisi auto mi, brate, teški. Znači, ja da, brate. Ne, neće ništa da kažem. Ništa, znači dovoljno što nam je Borko odgovorio, ovo bilo baš... Tako je, to je bio samo pucanje Borka vrata i to... Ovo je samo Borku da vratilo je. Tako je. Nema veze, sad ima da insistira svako ko dođe u trešnju, znači... Pa mi ćemo da ignorišemo pitanje. Ne može. Borko on na gajbu, znam gde živi. Ne, zapravo dobro pitanje. Iskreno, evo, ja sam shvatio koliko je dobro pitanje, svaki put se potegne diskusija o tome. Ili bude dobro za jebanje. Bude naš kao nešto. Mada, malo iskreno, kada to pitamo, svaki stream zvučimo kao da smo jebeni, ono, zavisnici od pornova, ali zapravo samo Borku. Htio sam da kažem, znači, nisam što postavio pitanje, onako kao, jel gledaš pornića, sluš metal, koji ti je omiljeni metal? Pa to, ja mislim da je Borko zapravo inspirisan bio, ovaj, slušate, jel slušate Burzu, možda, momci, je? Pošto ti je tačko jako dobro pitanje, ajde daj nam i odgovor. E, ja sam dao odgovor na prošlom streamu, moraš i sad. Do Petronika, nešto, Tori Black mi je baš lepo.
Ko je to? Što najgore? Sad svi uzmite, sad svi uzmite telefon i da. Marko, znači bukvalno su Marko pustila. Točno mi gledali smo zapravo gledali taj stream, kao bukvalno dok smo gledali taj stream, da. Došlo je to pitanje i onda smo opet potegnuli ovaj diskusiju. Da. Inače, mi smo bolesnici koji u slobodno vreme gledaju svoj stream, da. Tako je, bukvalo, bukvalo. Znači, gledam i smijem se samom sebi kako sam, kako sam kako čutim. Kako čutim. Kako i treba. Sad, zavis kako će Puji biti smešno, evo ti koliko čuti. Ej, evi ga Pujo. Pujo, jel ja, el, Pujo, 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 jel ja smijem da ispričam o mašini, brat? Ne, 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 zato sam pitao da smijem. O mašini možeš da pričaš samo ako Pujo dozvoli i ako će Pujo pričati. Tako je, tako je, i ja sam zato pitao da li smijem. A sad sviđa mi se što tako kao ljudi, onako u chatu kao, koja je mašina, šta mašina, koja je mašina. I to će tako da stoji onako bukvalo ceo lore onako streama, će da bude onako, koja je mašina i tamo, ne znam. Koja je mašina, vrata. Koja je mašina. Prema, da sad će puno da prevrne sto lore i jeba. To je najbolji put na izdom idio. Ja kažem, to je najbolji izum koji sam ja ikada čuo od svoje, brate, znači, 15. 16. godine, 14. nebitno. Ne, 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 ako ikada otvorimo, Discord server da trešti oro za javnost, bit će onako prvi mim, koja mašina. Ko je? Molim vas, dozvolite meni da ja ispričam tu priču. Neće biti, ne može. Ako ikada. Znaš šta, to sve da kažem, ako bude, znaš, ono 108. epizoda, kad bude bila, pa kao zovemo poro, da vidimo dok smo stigli, znaš, 10 sat sa karijerom i sve to. Onda dozvolite meni da ispričam tu priču. Pazi, Paja mi izgleda sad, brate, kao da je ono domici. Da li da ispričamo, brate? Zovemo, sad je pravi trenutak, ako ne sad, onda, znaš, ono, Puje ništa. Puje ima poker face, brate, zapravo, nemoj. Puje tu zajebo, zašto nikad ne daš ono zapravo šta bi se, kad daš ono bukvalo, kad ti odgovara na pitanje, ne daš što se zajebao ili ozbiljen. Pa ja sad nisam siguran šta će Neđe da uopšte da ispriča. Bure, čekaj. Ima više mašine. Čekaj. Stani, Pujo. Ne, Draško, ovaj vrati. Čekaj. Nemoj ni da pomišljaš da gestikuliraš, molim te. Da, tamo se bio namestio nazad, brate. Jo, ja ne. Ne, platija pada. Sa rukama i porno filmovima. Tačnije, sa biciklom. Što je uzu telefon da vas scrolla, znaš, ovo Juli spredio ga. Ima nacrt, blueprint, brate. Ja, ima patent, patentirao je to, brate. Zašto je mi toplo odjednom? Ej, aj sam što još. Ali ja ne znam zašto ti jopas sramotiš toga, brate, ali to je najbolje ikada. Čekaj, ne, to je njegovo, to je njegovo. Priče. Koja, ono, jeste smješna, i onda je natrpano još jedno 10 puta. Jeste, to jeste tačno, brate. Da, i malo smo pretjerali, da. I mi smo natrpali, ali to naše natrpavanje je dovelo do najbolje priče. Svaka dobra priča zaslužuje ono preuveličavanje, tako da... Super mi je što smo pokrenuli totalno diskusiju o nečemu što ljudi ne znaju, ono. Da. Neka, ajde, znaš šta, ovdje ćemo da završimo zapravo to kao mašina ostaje misterija do dalje. Tako je. Koja je mašina? Ajde da vidimo, šta još slušamo od naših stvari, brate? Ajde još jednu stvar, pošto ja imam ono baš pitanje, htio sam da pitam zapravo, ajde, 12 godina kasnije, evo te ljudi, čime se vi bavite danas, evo te, se dalje bavite rapom? Da. Brate, bavimo se svim i svačim. Prodavanjem najviše. Ne znam, ajde redovo, ovako kako mi stojite ovdje na Discordu. Pa, čime se ti baviš danas? Jesi dalje u rap priči? Pa da, ja sam rap priči, znači smišljam novi album. Biće verovatno naredne godine gotov. Da, čekaj, ono se, odnosno 11. mjeseca će biti gotovo. 11. mjeseca. Jo, brate, ja bi volio da čujem Puin solo album, brate. Ja bi radio produkciju, radio bih sve što treba, iako znam da ono, nisam dostojan toga, brate. Ja bi radio marketing, brate. Bukvalno, pleso bi u spotu ako išta, brate. Ja, i to bi, ko bi radio? Možda bi ispalo na nešto.
Ovaj... Jel mogu ja da dizajniram mašinu, brate? Ne, mašina. Ti možda dobiješ dizajn i da praviš po dizajnu, ali... Ovaj, ali čekaj, puješ, ti se, mislim, čime se inače baviš ovako. Jel mogu ja da budem model za mašinu? Može. A ja ću biti luxury, ti ćeš biti luxury model, brate. Luxury model. Ne, ajde sad malo ljudi, evo te sad puje malo da priča, evo te koji oni kur. Sad sad upalili, evo te, neću do malo pre, nije mogu ni da priča, evo te sad slobodno. Prvo što je rekao, mašina je. Valj da ostavi od mašine, ali ja nisam pomislio nju. Neće kaži malo, ali korisno. E, ali dobro, mislim, eto, to je baš ono kao dobar šlagvort, evo te, Puje je ono inženjer, zapravo Puje se bavi programiranjem danas, on ti je ono intelektualac u ekipi. Ako mogu tako. Uvijek bio, brat. Uvijek je bio, brat. Svi, brate, sad u glas. Pa da. Ne, brate, baš ono kao... Puje, šta je danas, to se vidjelo pre 20 godina, jebat. Tako je. Puje, reci nešto, evo da ja primim da pričam s te. Ne, izgleda da je on dobro odradio AI i sve nas ovdje da lepo programirao da pričamo za njega. Ne, bukvalo Puje, znači mogu se obući kao Silent Bob, evo ti bilo bi sasvim dovoljno, sve bi bilo jasno, prilike. Čovjek od malo reče, ali kad progovori, evo te svašta možda čuješ. Ne. Ne, tu ništa ustavno se priča o mom poslu, ono, od 9 do 5, odnosno od 11 do 7, ponekad do ponoći, kuckam u mašini i to ti je koje to. Koje mašini kuckaš? Mašina, koje mašina? Dobre, dok ne vrti pedali. Ništa, vidimo, on idealni život, zarađujem kako treba u našoj lepoj državi. Bilo je. Mogu da priuštim sebi studio za novi album. Zaradim, kupim opremu, snimim najbolji album na svetu i završim karijeru. Tako je bre, ali to si već odradio. Da, pa to je već bilo, da. Samo bez za studija i opreme. Jesi ti, Pavle, lud, jel ti ponavljaš non stop? Ne, nego Paja hoće, brate, da ponovi, da pređe igricu dva put, brate. Da. Ovo je to sve, ovo je to sve prošlo. Je toliko dobro, pa moraš opet da pređeš. Jedan je na easy, drugi je na hard, brate. To. Zato je Paja također moderator naš, odnosno, za našu... Da, i Pujo i Borko su moderatori. A ne, ti pričaš drugo. Oni su moderatori na trešnji, dobro. Da, oni smo moderatori na trešnju, ja pričam, znači Puje moderator. Ajde još malo da foreshadowujemo da chat ništa ne razume, brate. Ja mislim da to poenta, da pričamo o šiframa i da ovi svi što gledaju ne znaju o čemu pričamo, brate. Ja mislim da to je jako dobra ideja. To nije dobra ideja, malo. Nije dobra ideja, ali... Dobro, Puje, ako ima, ako nemaš ništa da dodeš, Marka ćemo da preskušamo, pošto Marko već koliko puta smo pričali. Svake nedelje sam ovde, da. Da, ono, boriš se da čim se ti baviš danas, evo ti ubijaš i dalje ljudi, ili ih kolješ tamo na ćoškovima, kradeš, šta radiš ti? Klao je mene dok sam bio u Novom Sadu. Da je morao da pobegne, jevi ga, vrat. Da, i onda ga nije bilo 7-6 mjeseci, koliko 8, vrat. I sad, ja kažem, Nedeljko dođe malo do Novog Sada, on... Boji se, brad. Bojim se, majke mi, brad. Jel te neđu natero na zlo, a? Ono njegovo... No, ma na sve. Uvređivao sam ga. A, bukvalno, brad. Ma da, ubijam što ljude ovako, što ljude u video igramo, brate, i... Da, to je to. Living the life, a? Pa dobro, čime si, pa šta je video igrice, jesi poznati streamer, ili šta je? Ne, QA, da, igram igrice, testiram ih i... Testeriš? Brate, preš si igricu, brate, igraš igrice za život i dođeš pa. Preš sam jako puno puta igrice, da. Da, to je uvijek igrice koji si prešao. Prešao je jako puno puta i jedan deo nivoa, ono. Si ti prešao Skyrim, Boris? To je ono glavno pitanje, nikad. Ne. Mislim, main story. Ko je prešao Skyrim, brate? Ja nisam nikad igrao Skyrim, brate. Lažeš. Kako je tišina, brate? Da, bukvalno. Kao, idemo druže, ti ne znam šta je dobro zabav. Čoveče, ne znam šta je dobro zabav. Da progutam. At, ti? Gde si, šta si, ili se baviš rapom? Brate, ja radim, brate, svašta nešto. Radim, brate, tu u firmi nekoj, brate, gluvarim, radim sa drugom, radim onakid, brate, neki unikatni.
Jel to, to čovjek radi? Možeš, e, reklamiraj to, brate. Reklama. Reklamiraj se, brate. Reci gdje mogu te nađu, šta mogu tebe da nabave sve. Pričaj, brate. Kako, kako, ne znam, nisam Srbija, brate. Kako se zove, sredstvo se, brate? E? Ponovi, ponovo. Reku, ne znači mi Srbija ništa, brate. A, Srbija, brate. Brate, uglavnom čaljemo sve van države, tako da naš, ovi naši se puno cenkaju, brate, i nemamo živaca da se borimo sa njima. Od ovo, brate, uopšte imamo mi Hrvate koji nas gledaju, evo te učine. Pozdrav za braću Hrvate. Pozdrav za braću Hrvate. Balkan nam je generalno, brate, loša, ono, uglavnom Amerika i tako to, znaš, oni ne pitaju, brate, i... Ali možda nikoliko, nešto custom made? Šta? Možda nešto custom made da se... Sve je custom made, brate, ništa nije naša ideja, brate, sve je kako ti zamisliš, tako mi pravimo, dizajniramo, radimo kalupe, brate, lijemo i tako. Zdravo, brate. Evo, Filip se javlja, tu smo za Hrvate. Još plus, brate, imat ćemo još jednog malog kolibrija, brate, za nekih 7-8 mjeseci. Nice! Čekaj. Idemo! Čekaj, gdje mi je kurac? Sirena, brate. Ne razumijem. Pa šta ne razumeš, jebote? Šta ne razumeš? Kao ne razumije ni pitanje komu je go to girl, tako je to je mali. Čale, brate. Šta? Postaćeš čale. Da. Čale. Ne se. Čale. Evo te bog. Idemo. Kao koji mali kolibri koji ti zna. Evo, Borislave, bog te, evo. Sva je mora, oskrnaju, brate. E, aj živeli. E, živjeli, ajde, brate. Go. Živjeli. Pa šta vi svi pijete? Pa da. Pijemo je. O, brate. I duvam, kocim, karem, džokom, pijem, puši smeri. Mi smo, brate, pet jeba niko ne. Jevo te. Baš lepo jevo te, ali... Oj, ali taj, kao, taj biznis, ono pravljanje nakita i sve to, mislim, ono kao, da li ti vidiš neku budućnost u tome, da može nešto se razvije, nešto zbiljnije i ono... Pa može, brate, pa firma zapravo postoji već nekih 5 godina, otprilike radimo neciju, brate, ali neciju to ne može baš nešto pretjerano da zaživi, brate, jer puno, brate, nam deru, brate, ono, uzimaju, ne znam, trećinu bruto zarade. Da. Tako da, sajt smo odradili, brate, sajt je počeo sad pre nekih možda 2 mjeseca otprilike da radi. De malo pejsti taj sajt. Ma da, šeruj nam taj sajt da možemo da stavimo u chat, koga jebe. Postavljam link, pa postavljam mode, brate, na Discordu. Pa. E, pošalj pa ćemo mi da... Pa upadnite, vidite šta ima, brate, svašta nešto radimo. Uglavnom radimo ono, taj neki gotik fazon, brate, nakita, znači... Pa dobro, to je nekako brutalno. Najprodavanije. Da, zašto gotičari nose najviše toga, ono, blinga. Jao, pa mogao bi da vidim. Borko je gotičarka, ne? Strava, brate. Jebi ga, šta sad? Gotim na gotičarka. Strava. Neđo, ti, deci šta si? Ja plutam. Putuješ? Morima i rekama, brate, gde god da stignem, brate. U ušušteni, konobaričem, reka, more i to je to, brate. Ti to već neko vreme radiš, evo te baš... Od 22. brate, od prilike, brate. Ti si sad, sad ima 24. Yes! 21, brate. Krenu sam s 22, sad imam 21, brate. Od 22. Odmorio te. Ove godine počeo, brate, ti imam. Da, ove godine. No, u 8 godina to radim, brate, i to je to. Koliko? 8. Svijeste, molim vas. Na trenutak. Popušim. Jedno zvaljam Borislavu da me zajebao i to je to. I to kad dođem u Novi Sad, razumeš. Ništ. Šalim se, naravno. Ali to je to u suštini. Brodovi, luke, podmornice i tako to i eto.
Čim rekad live nastup. Znao sam da si gej, samo Luke neke. Jesam, brad, ma trpamo u bulju gde stignem, brad. Zato nisi teo da odgovoriš ko ti je go to glumica. Nema glumice, brad. Go to glumica. Jesu mi poslali smo pogrešno pitanje. Da, da. Da. Trebali smo gender neutral da postavimo pitanje, brad. Da. Da. Nismo toliko tolerantni ovaj streameri. Da. Da, ni ne treba da budete. Nema količine. Trešnje je nekorektno, brat. Sve je treš. Tako je. Samo ime kaže. Samo ime kaže, brat. Da. Strava. Ali to je to u suštini, ja nemaš šta da se kaže to, brat. Imam 22 i dalje me žela. Tako je, brate. Tako je. 21, brate, ali ti rekao. Pa, dobro, izvini. E, čet, ali imate vi neka pitanja? U 2022. je krenuo da radi, a 2022. je napunio 21. Da, sad mi sve jasno. Izvini. Tako je. Da, to je to, to je to. Čekaj, da vidimo ovo moja lista pitanja, pošto ima baš ono, ima i neki gluposti, jebate, neko je bio napisao, mislim, ovo je kao pitanje. Haha, jao bože, sa kim sam se ja družila? Smiley sa znojem, smiley sa znojem, smiley smiley. Sa znojem. Da, on je znoj jedan koji ga curi. Ma da, to je prvo pitanje od te osobe. Kao, imate odgovor na ovo? Kao. Imam, da. Imamo, ovlažila je, vrat. Odmah u glavu, vrat. E, Aca nam je nestao, čekaj. E, a odmah sledeći pitanje. Te nam je tvoje, vrat. Ja sam otišao. Otišao si, moraš da ideš. Idem, vidimo se. Jau, co je radi, bro. Vaši buraz. Hvala što si bio, mi ćemo još malo, pa ćemo se razilazim. Hvala ti puno. Hvala, Aco, brate. Vidimo se, čujemo. Aco, to nemojte da pokažeš da nam pošliš link, ali poslao link ovdje. Ma gdje je poslao link? Ne, moraš, Coja, moraš da pošliš link, brate, za nakid, brate, moj. A, gle, vratio se, a? Ništa. To je, šalje link za nakit. Nakit. To je to. Najjasan mi je. Ništa, Acu, ništa te ne čujemo. Pričaš nešto? Šude je stero, šude je go, Acu. Šude je stero, šude je go. Ne. Ne čuje se. Možda mi nis konto da ne gasi kameru. A što se on smeje, brad? Lepo, brad. Evo. E, ovo na konto onog pitanja malo pre sledeće, kao pitanje pod znacima navoda, izrasli su u prave momke. Tako je. Ja slažem, brad. Vas i dan danas prati, brad. Pitanje za Paju, je li Paja ikad išta dobio na etiketu i da li se šuje kocka? Sada ovdje se neko zajebo jako dobio. A dobro, ali Puja kaže kocka, mi najviše ti je ta kao kockam replika iz našeg. Jeste, i to mi je zanimljivo, zato što on to peva u refrenu, ali on njegov generalna cijela priča to što je on, kako se zove, ludak, kao pije lekove i sve to. I to mi je zanimljivo isto kao... Ja ovako kamera, molim te, gle Igor dole i gore, bre. Čekaj da vidim šta se dešava, bre. Da li to bila, mislim da to bila, da niste baš toliko promislili dobro kao taj moment, kao refren, kako ćete da peva, ili to bilo kao... Nije bilo promišljeno uopšte. Pa dobro. Ja ću to isekao kako treba. Zato što je odgovaralo ko je šta rekao, to je to. E, ali da nije možda, a sad zamisli ovo kao ovaj... kako se zove, teorija zavere, kao da je ceo spot i cijela priča zapravo u Pajinoj glavi. Pogodio si, samo smo, na to smo mislili. Da, ono, Paja sve je vaš izmislio i da to sve Paja istripovao. Zašto on jedni tu ludak. Da li Paja i dalje pije lekove? Sam to već pitao možda ili nisam. Piješ i dalje lekove, Paja? Rekao sam na početku streama, popio sam lekove i smirio sam. Zato tako miran propio je bromaz, brat moj. Neko je takođe bio poslao pesmu Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. To je istina. To je istina. Da, neko je poslao i CC hashtag 2 crni cerek. To je isto neko poslao. Crni cerek. Crni cerek, to je neko poslao kao pitanje. Ja to ne razumijem. Da li možete odgovoriti na to pitanje, a? Nikako.
Ne razumem da... Ja ne. Ja sam dao šansu, slušao da, sam... Tebi je neđu bilo upućeno. Slušao ja sam Crni Cerak jednom, da čujem šta, na šta su to klinci lože i nije mi jasno. Nije me. E. Dobro. Evo, postovao sam... Si postao, ješ? A, Acinona. E, cool. E, to, to, bravo. Evo ga, brate, to je Acin nakit, ono, bacite pogled, brate. E, da. Podržite lokalne umetnike, brate. To što on nije tu, ja ću da promovišem, šta god da vam treba, šta god da zamislite, šta god da želite, nebitno je bilo gotik ili ne, koga boli kurac, samo kažete šta treba se odradi, momci će odraditi i to je to, brate. Pokazujem da je bio, pokazujem je bio pre, ono, za vreme, mislim da su dana uvidjeli što je pokazujem. Ono, znači, nebitno je šta god da želite. Ima i kolora. Znači, nije sve imate i tako je, ne. Oni inače, ja mislim da su jedni u Srbiji koji rade lepljenje boje na metal. Lažem vas, ne znam da objasnim. Zapravo, nije lepljenje, ali... Ne, oni jesu. Ja mislim da jesu. No, elektroliza, nešto. Ja mislim da jeste, puje to. Tako da... Toliko našem sponzoru, nastavimo dalje sa svim. Sve jedno, što vam treba, pitajte Mate i Jeviga. A, to sponzor, brate. Ali da, čekirajte ih. Evo, ovdje imate prstenje, brate. Ja idem sad na streamu, brate, inače. Na sajt, ono. Još to je dobar, ovaj crni. Crna ruža, ova. Da, htio sam da vas pitam ove još... Jedina stvar, pre... da, pa nije trash, a? Da. Dok ste pravili, dok ste inače ovako kao ajde, kad ste ono imali period pravljena muzike i sve to, da li postoji još neki materijal koji vas je generalno inspirisao, ove, naprimjer neki filmovi ili neki, nemam pojma, serije, materijal, koji u to vreme bio aktualan i ono, popularan, da vas je onako nekako inspirisao za taj neki kao, ne, lifestyle, ali taj neki fazon kao hip-hopa i rapa i cijela ta neka priča huda, kraja, ekipe i cijelo, svega toga. Tupak je Snoop Dogg. Tupak je Snoop Dogg, brat. Bukvalno. Da, mene, brat. Ja kažem za mene, easy, brat. Čekaj, znači, mene koji nisam bio u rapu, da. Znači, uvijek je bio taj neki kao old school hip-hop i rap vas je ono, bukvalno, uvijek. Uvijek. Da. Ja govorim u moje ime, ja... Pa ne, mislim, svi ste bili u tom fazonu, pa ono, zato pitam, onako čisto, onako, ajde, da kažem da... Hvala Bogu da ste bili u tom fazonu, jer dođe Neđa koji sluša muziku na telefonu i ako ti prekneš muziku, on te tuče. On tuče. Kad uradiš i onda slušaš i ti muziku i gleda kako dobra muzika jebot, nisam ni znao da mi se ovo sviđa, znaš, da ne bi dobio batina. Da, ne, ja bože, ja to stravo Neđa. I onda dođu Neđa i coj, razumeš, stave me tamo neki izmišljen krug na Kolibriju i kao, ne možda pobegneš iz njega, malo te mlatimo, brate. Da, malo me izmlate, jel malo izmlate, brate. Kako ste bilo i tukli, brate? Bilo i čeračanje, jebi ga, brate. malo da se čeličiš, jel da se čeličiš. Znači, i onda kako, a ti fazon, ja? Pa da, izudaraju me po svakoj mogući paralizi, brate, ili leđu. Ovo ti si najmlađi u ekipi, šta da ti kažem? Pao razred. Što si pao razred, ko ti krivi? I evo te, ono, bukvalo, tako ja sam začao koji kakvih priča, onako, iz vaše kraja i sve to, ali ja mi dalje se sećam, ono, kao neke priče, da su to bili sad, ispravite me ako se varam, ali ono, što je Neđe vidio neke žužmire, ili nekog demona, ili neko čudovište tamo u kuću. Ne, slušaj, ja moram da ispričam, brate, Evo, Boris, ali... Neđe, ovo možda ispričaš, jer niko nije umešan, sem tebe. Da. Ne, umešan je Borislav. Joni i ja, jebote, Bog. Borislav je umešan u to, brate. Nema tu šta se lažem, brat. Te, brat, paži priča, evo. Da, paži priča, brat. Borislav i ja nemamo para, kontraš. Znači, 0 dinara. I on i ja izađemo u grad, petak, subota, nebitno je šta god je bilo. I Boris, prdamo se cijelo večer, znači, nemamo, brate, se zajebavamo sad kao tu. Smo zastrašeni, nismo zastrašeni. I dolazimo do Kolibri i čujemo odjednom kako se ljuljaška sama ljulja. Znači odjednom kao ovo. Skripi, brate.
Da. A to je bilo, vraćamo se iz grada, znaš, cijelo večer je bilo tako nešto spooky, brate, nije bilo sve jedine. Nije jedine. Bilo spooky, ne, nije. Ja jeste... mislim da je bio takav vibe u vazduhu. Neđe ima, neđe ima najbolje spooky priče, brate, neđe kad priča spooky priče, ja ne spam tri dana, brate. Da, da, ali nije, Borislave, tad kad smo ti i ja sećam bure za to bilo, mi smo bili ispred Kikija, jedno smo imali za sandvič, brate. Bukvalno. Je li to ono salama u bari što je palo? sad mi je sve jasno i povez. Nećemo salami iz bari. E, pazi, brat. I, nije bilo kao da je spuki veći. Aj, ti i ja smo se zajebavali, ono, sprdali, nebit. Nismo ni pomislili na spuki. Je li to bio Do the Chicken Dance? I ja se, brat. Chicken Dance is... Ispred ovog Kikija, brate. Ispred Kikija, jeste, brate. I ovaj, mi smo došli ispred Kolibrija ulaza i tebra kao odjednom juješka se ljulja, brate. I sad pazi, i ti si bio prvi koji je, kao kažu, samisli, bure sad kao mi se pojavimo i ljulješka sama ljulja. Ja kažu bio u fazonu kao brate odjebi, ono, puši kurec. I kako smo došli, ono kad prođeš, radi trneće kad uđeš, pa sad kao kren da se vidi to ljulješke. Mi bukvalno, brate, kako smo došli, vidimo sama ljulješka se ljulja, brate. Jeste, i... kako je to vrištanje, kiju vrištanje, da, sprint, da, brate, preko cijele ono ulice. Jeste, ali jedino što ne znam da si zapazio, buraz, od tog trenutka smo mi vidjeli to, do prodavnice trčanjem ti treba 7 sekundi, manje više. Kako smo mi došli, buraz, do prodavnice, ljuška stojala ravno, brate. Znači, ja sećam da smo mi gledali od prodavnice, buraz. I kao, ne znam, vidjeli smo da nema nikog i da se ljudi zameljuli, i onda smo se nekako nadrali da se vratimo unutra, yes, i nije, brate, bilo nikog. Ništa nije bilo, apsolutno ništa, ovaj, brate. I sećaš da je tad sad se pomerio sa 3 na 2? Jeste, brate. Sve je bilo u tom trenutku toliko spooky, brate, a i tad smo se ono drugirali onim pričama, kao šta se sve dešava u Kolibriju i ono što je Sića priča, oni priča, one zebanke. Yes. I ja što sam čuo one vrištanje i video ujutru glave na prozorima, brate. Jeste. To što ste doživali na krovu, one spooky, ono kad je neki korac i prilazili. Burez, ja to moram ispričati. Ja moram to da ispričam. Čekaj, samo da najmo, stream chat, pošto nemamo film, imamo neđine spooky priče. Strašne priče za flaštivu decu iz Kolibrija. Da. Pazi priču, brate. Ti si rekao, brate, da si mi vidio na Kolibriju, Igore. Na krovu. Na krovu, da, tamo. E, pazi, Bure. I to je bilo vreme kad smo mi, Draško, Pujo i ja, ako se ne vrem, i Tesla igrali onu igru. Pa sam bacaš... Kolibri, olimpijski igre, brate. Bacaš loptu i gde stane, toliko poena imaš, tako nešto. Da, crtali kredom koliko poena. Tako je. To je bilo to vreme. I Buraz, znači, mi blejemo, brate, na Kolibriju, to je ja jedin. Nema nikog više, samo nas dvoje, brate. I mi sednemo na špic krova. I Buraz, u jednom trenutku čujemo, brate, neko trči ka nama, ali u papučama, brate. I stane tačno nasuprot nas, brat. Znači, on, jaj, to je kao jebote, kao brate je došao ovaj domar, razumeš, da nas smara tu, sad moramo sićemo i kao nećemo mu kažemo, idemo mi sa kontra strane, kao ne prema terasi, nego ovamo drugo, kao neće nas ono vidjeti, brat. I mi, brat, se spustimo skroz do kraja, brat, opet čujemo, brat, kao da neko trči u papučama, razumeš, i stane ispred nas. I kao mi, jebote, kao maturina si zvalio, sad si igra s nama, brat. I mi s druge strane, on opet, brat, stane ispred nas. I mi, jajcoje, kao, brate, gotovo je, razumeš, idemo s druge strane, ako nas opet čuje, mi ćemo kazati, jebi ga, brate, mi smo tu i šta sad, brate, znaš, jebi ga, najebeš, brate. I mi se spustimo i opet isti zvuk, kao da neko trče u papuče, brate. I ovako, brate, u jednom trenutku, brate, kaže, coje, nema šta, brate, kaže me, coje, ništa, ja ću da provirim, pa šta Bog da. I, brate, ja provirim, brate moj,
nema nikog, brate. Apsolutno nikog, brate. Ovaj, jasno su usrali, brate, moj, samo smo spustili, skočili ni zdravo, brate. Maltno iz krova, rekao, beži odavde, brate moj, dok te noge nosi, idi u kurac. Ali konstantno, tako 3-4 puta nas taj korak pratio, brate, kao, znaš. Kao da neko trči u papuče, brate. Nema, to je užasno, taj klip. Da. Uvek mi je bilo creepy, brate, kad se vraćam kući sam. I ono, te scenke od drveća i samo mi se vraćaju neđine spooky priče, brate. Bukvalno, nije mi ni do čega, ono. Dobro, mislite, sreće mi imali to jedno mesto, jebate, da svi možete se okupite, jebiga. Isto imali to zabavište i to brdašce, imali ste sve to na jednom mjestu i to bukvalno ono kao, ne znam, epicentar tog vaše kraja. Jeste, jeste, jeste. Svi dolaze, tu sve dešava. Sve priče koje ja znam da se desile tu u vašem kraju, bukvalno tu se desilo, na tom jeberom zabavištu, sve to priče. To je super, razumeš, znaš, jer ti to nemaš danas, na primjer, znaš. To je jedino, brate, mi smo posljednja generacija koja je doživjela to. Danas, ništa, nulo bodo. Da, sad smo jebote, jel smo ladno došli do toga, kao fere bre. Ne, razumem šta mislim, jer mi smo... Ja nisam rekao internet, bre. Kod nas kad je došao zapravo taj ono internet sa kojim si mogao nešto da radiš, već smo imali ono 12-13 godina, ono. Izbacili ste hit pesme. I viš kako smo ga utilizovali, tako što smo napravili najbolju stvar na internetu. Da nije vas, nije bi bilo YouTube-a danas. Tako je, tako je, vratno. Ne bi Google kupio YouTube, pa to ti je to. Bukvalno, rekao mi kao ne vredi bez Kolibri Boys, ono. Ništa, Google, vi ste tu sve, jevi ga, početki kraj. To je zapravo YouTube vratio sam naš spot da bi imao veću vrednost kad se prodaje. A vi kad budete izbacili novu pesmu, ako ikad idete novu pesmu, tada ćete ugasiti YouTube. Pazi šta ti kažem, tog dana ćete ugasiti, Google, Apokalipsa, ono Armageddon. Ne, bukvalno, to je sve što imamo. Borko pobije celu planetu, brate, i odi u YouTube. Da, jebo šta sam ja John Wick, brate. Bukvalno. Ne, ja poštedim sve, brate. Aj, jao. Mene nisi štedao, nije. Borko kill the universe, neki. Užas. Jel imaš to još pitanja, brate, na brate, znaš, oni nešto, mislim, oni su baš bili kreativni, dosta pitanja smo ove već pitali, i ovo što sam ja imao... Pazim, Mato, mi ovdje blejimo već 3 sata. 3 sata. Ali sedim ovdje 3 sata, brate, ja ne znam više ono, bukvalno, i znamo se već toliko dugo. Znaš, ja ne znam šta da vas pitam, a da bi bilo zanimljivo ono ljudima, a da pritom možete da ispričate tako. A mislim ljudima, brate, ja sam iz 5 puta rekao, biti... pišete pitanja, ne. Brate, niko ne piše, no. Ne, sigurno će biti zanimljivo, ali to je... Kaže Đoši jedan live, pet truga, pakla i gg, ali brate otiču je coa, tako da ne možeš. Ne bi mogli ni da se usinkujemo. Evo, iz Matko je rekao da će da lobira za to i nije ni smarao u četu, brate. Da. Bukvalo, ja ne znam, mislim, ono, šta možemo da pričamo još ono generalno za kikinsku scenu, mislim, i to smo prešli, brate, i pričali smo onako o kikinskoj sceni i šta je zapravo bilo aktualno u tom periodu, ali da se malo vratim na to, ono, fazonu, baš mi je zanimljivo što tako postoji ta neka, nije mržde, nego ono kao, bukvalno, namerno, djelo mi kao da su ljudi namerno u tom periodu, naš, ono, mrzeli, jedni drugi ili nekako slali taj neki hejt, eto čisto tako. Znaš, ono bukvalno samo da bi hejtovali, samo da bi onako nekako... To je tad bilo cool, brate. Ma nije, mislim, to nikad nije bilo cool, to se tripuješ uvijek da je cool, ali da, vidiš da neko drugi nešto radi i ti kao, ja brate, gleda, oni kao se zajebavaju i znaš kao, ja neću da zazvonim kako i klošari, da. Da neko bude zanimljivije nego meni i onda ću ja da kenjam po tome što ti radiš. Znaš, ti ne možeš da se zajebavaš, zašto se ja zajebam, a ja sedim kući ništa ne radim, znaš kao, puši ti kurat, znaš kao, to što ti snimaju Kolibra, to je sranje. Da. Blatili da bi se oni osjećali bolje. Kad pogledaš ono na kraju, bukvalno ono, stvarno vi ste nešto radili. Nije bitno sad više ni konkretno kao koliko ste vi uspješni u tome bili ili koliko ste vi zapravo naš ono, šta ste vi dobili zapravo od toga. Vi ste zapravo ono, blejali, družili ste i zabavili ste. To je poenta generalno. Pa da, i mislim generalno poenta trešnje,
ovoga što mi radimo je propagiranje toga da je okej, okay, brate, da praviš bilo šta, makar bilo i sranje, ako se ti zabavljaš. Ono. Znaš, ono kao, uspješ, okej. Okay. Jer nikad nećeš ono uspjeti da budeš bilo šta, ili ne znam, ne moraš je da uspješ koga jebe. Ono. Uzmi to sljedeći put kad budeš razmišljao, kad daš ocenu 10 i kažeš, jao, ovaj film je toliko sranje, što su ga pravili, možda su ga oni pravili. Ne, kažemo mi nikad što si ga pravili. Mi to zabavljamo, mi cenimo to, mi uživamo u tome i mi smo zapravo publika. Ono. Da. Mislim, Marko, ja stvarno ono se trudimo da te filmove koje gledamo i sve to ocenimo onako, najiskrenije moguće, ali u isto vrijeme onako kao kada mi dajemo ocen, znaš. Desetka može da bude ono, eto, primjer dajem, eto. Primjer, oni Borule film koji smo gledali prošle nedelje, koji nas je ubio pojem maksimalno, je ono bukvalno desetka, samo zato što ono je trash do te mere da te stvarno... Negledljivo ono, je postalo, već. Nije negledljivo, nego ono kad bi poredio zapravo sa, evo, dajem primjer. Ovaj film koji smo gledali prošlo na Novčanik je desetka, ali je naporan jako film. Ali to zato... Kažem, u jednom trenutku zato negledljivo. Ma bilo je negledljivo. Negledljivo, da. Pa malo pre svega da nije negledljivo. Ne, ali... On je manji veći, vrati. On je srednji, vrati. Mogu da kažem, vrati. Htio sam samo da dovežem, ali zato, na primjer, ovaj film Borule jače od Bande. A i to je negledljivo, samo si bio u društvu, brate, šta priča. Bolj mi, pre bi to gledao nego... Bolj je, brate. Pre bi to, što imalo više dobrih fora, jebi, što se tu tako provlače, te jedne te iste fore, okej, okay, da, naporno i to, ali opet, daš, ono kad vidiš ogulik, kad mu dođe, brate, ti idi, reši Borule, idem, rešim ga i na kraju dobio batine, mislim, ono. 17. put za redom. 17 put za redom nisu naučili, film bi mnogo kraće trajao, samo da su ono bili malo pametniji. Da, ali da, sve što mi gledamo, onako gledamo do te mere, znaš, ono, ispoštujemo od početka do kraja film, i ako film drži, ako ne drži, jebi ga. Pa znaš, ono, neki filmove, na primjer Manos Hand of Fate, na primjer isto jedan naporan film, eto, to je isto jedan dobar film, primjer filma koji je ono bukvalo ono naporan, ali iz nekog razloga, ne znam zašto, ali ja želim da vidim šta se desi na kraju. Znaš, to već sam dotle, znači ono, toliko sam dogurao sa filmom, ajde bre, brad, da vidim šta, ajde, okay, šta je kraj, znaš, ono, i tu otprilike već znaš, ono, shvatiš kako je kraj, ono, iznenađujući, okej, okay, super, ali ako još ono te uništi, onda te uništi, kao za novčanik, evo, to oni nađu taj novčanik i šta se desilo, nema ništa. Igor takeover, brate, nikoga ne sluša. Bukvalno niko ne sluša više. Gledam četiri kamera, druže, nikoga ne sluša. Imaš pitanje, je li igra Puja D&D? Puja je krenuo davno, brate. Puja sad igra D&D u glavi, brate. Da, bukvalno, jebote, de. Ajde, kjuj tu pet krugova, brate, da ono završava. Pa ništa, da, vidim da smo se razišli, Igor je počeo da priča svoje sranje, to je neslušljivo, kao i Borule, brate. Kao! Ali zato, Kolibri Boys, slušljiv. Tako da, hvala vam što ste bili, hvala Igoru što je vodio ovo veče trešnje. Da. Tako da, ništa, hvala Coji, žao mi što mora da ode ranije. Mislim, ranije, pazi, mi tu rokamo već 3 sata, planirali smo malo i kraće čak. Ali nema veze, super smo se zabavili, super bilo za jebancija. Mislim da je i Masi bilo dobro da čuje malo. Tako da, ništa, hvala svima, hvala chat. Čujemo se, rolam kredits, brate, i puštam najveći... Gle, buzi došao, sad gašte kad sam napravo. Lažeš, brate. Bozi, baci follow, čujemo se. Boci, brate, kurac je. Evo te šta ljudi misle, da možemo da trtljamo ono ceo dan, ja iz Lorija. Nemojte da vređite Igora stalo. Što zaslužio je. Ništa. Viš da se razilazimo zbog njega, jebate. Dobre, mora neko da rastera masu, jebate, na kraju. Ništa. Ajde, čao. Čujemo se svi. Ajde. Pozdrav, hvala. Ćao, rokamo. Ajde, kurac, viš. What?
subota je veča, ja ne idem u klub. Idem do kafane jer preskup mi je pub. Idem da se narokam kao stoka u gradu. Izgleda da će opet doživjeti blokadu. Svi me već znaju, čak i medicinske sestre. I komšiluk me čuje kada zavijam pesme. A mene boli tuki jer nikad nisam trezan. Kakav je to osjećaj, više ni ne znam. Kupio sam dve bombe, četiri dinamita. Kupio dve votke i rakije litra. Sve ću sam popiti, neću da delim. Hoću sam sa sobom da se proveselim. Već sam gotov, tučemo smo zdravicu. Nazdravljam da Paja jebe svima mamicu. John je moj brat, da ode u Holandiju. Nazdravljam da Slate kupi novu prangiju. Guksna je davno prestala da radi. Sada samo heroin, vode mi vadi. Svaku paru potrošim na drogu. Zbog herina bi prodao desnu nogu. Počeo sam da duvam, još kao klinac. Sada sam postao pravi narko igrač. Kad se dobijem, ljudi sam od Paje. Izbubi čoveka sa dva paketa trave. Pola života, proveo sam u dimu. Bez droge ne izdržem jedan minut. Nije više bitno lajk je bel ili žut. Sve se više bojim da mi preti smrt. Jeva i Ćale su mi pisali odavno. Neće više nigde da me puste samo. Govine egzitu za mene su kese. Otpakuj paket i srole neke veste. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo brate pet sepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo brate pet sepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla. Hej, hej, gde ste braćo, hej? Jel mi se čini li stvarno pada sneg? Ajmo sad na te da se spuštamo niz breg. Čovjek u belom je tu, moramo u bijeg. Alarm je zabavno, bavim mi se gluposti, vrte stalno. Godinama pijem lekove za smjerenje. U smaku imam neponošljivo trenje. Kupo sam se hrani, bani, bani stok. I'm not crazy, take a good look. Ej dragička, daj malo rapice. Plaćemo kod mene da igramo mice. Sa mojim veselim lekovima, koji zgubi plaća s klekovima. I sa klekom može i kruškom. Ako ne platiš, ubiću te viškom. Kockam se ko budala, brate, svaki dan. Zatvorim kladionicu, to mi je san. Ali meni baš i ne ide od ruke. Nema više para, brate, hvataju me muke. Velik mi je bedak, prodao sam pola kuće. Mamu i tatu, kupac mi je došao juče. Ali ih nisam dao jer malo daje keša. Prodao sam odiću pa nemam donjeg veša. Na prodaju su kada i novi bojler. Prodao sam auto i novi spoiler. Pucam svaki dan jer dojeve nema. Cepim tiket, brate, velika je beda. 13. je broj, sve uložim na rulet. Opet nula, brate, još jedan burek. Prodao sam brata i sestru pucu. U kući mi je samo TV da gledam fucu. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo, brate, pet cepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo, brate, pet cepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla. Subote veče, dran ide u grad. Idem do njega da pocepam u vrat. Zaklaću ga ko što nikad nisam. Uživeću u tome, ma koliko je nebitan. Aca je u kafani, igra Texas Hold'em. Oći ću tamo i rastvrdi ga nožem. Ima da se smejem, dok ga koljem. Kovec šolju što subotom bljuje. Poremećao sam ja, ali Johnny nije. Nabiću mu kučku posred grive. Kad pukne metak, neću biti živ. Prosiću mu mozak i neću biti kriv. Pa je u luderi, tamo idem ja. Da obesim ga malo i pokušam mi ga. Ima da mi duva, dok ga pjesim. Zato što nema gde da mu ga smestim. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo, brate, pet cepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla. Pijem, duvam, kockam, karam, džokam. Pijem, pušim, smaram. Mi smo, brate, pet cepadnih ortaka koji prolaze kroz pet krugova pakla.